Dobrodošli u još jednu epizodu Sveta biciklističkih priča. U ovoj epizodi naš gost je Boris Ljujić. Još jedan iz plejade mnogo dobrih biciklista iz mog vremena, kad sam ja počinjao da vozim bicikl, a to je tamo neka 95. 6. Oni su žarili i palili drumovima, ne samo kod nas u Srbiji i Jugoslavije, nego i tu u krug. Oni su zakačili to vreme kad su išli na te trke. Boris Ljujić, sada u Banja Luci, moramo to da kažemo, odveo ga je život tamo, ali čovjek koji dolazi iz Prijepolja i sada će nam on ispričati svoju priču. Boris, dobrodošao u ovaj naš podcast i ajde kreni kako si se ti upecao sa biciklizmom, kako iz Prijepolja, nije sad Prijepolje neki biciklistički grad, pogotovo što se tiče ove neke geografije tamo i pozicije. Pa pozdrav prvo svima koji ovo slušaju, koji imaju vremena da ovo slušaju. Pa nije bilo komplikovano, ono kažu mediji su ona glavna stvar. 88. kad sam ja počeo sa biciklizmom, generalno tada je bio onaj prevoz, ovi stari se možda sećaju, prenos Giro d'Italia, pa onda Tour de France, sa danom zakašnjenja to su davale televizije, to je neko pametno da kažem uzeo i tada sam se ja nekako upecao, znači to proleće i leto 88. sam odgledao jedan i drugi tur, gde je samo nemuštim komentarom i sve ostalo, ali nama je to bilo fenomenalno, puštala se muzika u backgroundu i taj biciklizam izgledao atomski. I onda negde 88. u septembru ja odlazim u srednju školu u Beograd i tako put me navede da moj autobus prolazi, mislim ja sam već bio odlučio da se ja baviti biciklizmom čim dođem u Beograd jer nema kluba u Prijepolju ni blizu Prijepolja. I prolazio sam stalno pored jednog kluba, pored OBK, u stvari pored njihove ekonomate, nisam ja to tada znao. Jedan dan siđem stanicu ranije, odem tamo, dobar dan, ja bi da vozim bicikl, nema problema, četvrtak sastanak dođe, dogovori se i to je to i tako kreće cela priča. Posle toga oni mi kažu da bih trebao da imam neki bicikl, šta ja već znam, kupi se neki Unis čelik, kako je to tada bilo, ja krenem na treninge sa momcima koji su tada bili, da kažemo, bila je ona ekipa biciklista, Mića Živković je tada bio, znači godinu dana mlađi od mene, tu je bio Aljoša Spajić, Bojan Miletić, u stvari oni su kasnije nastavili biciklizam, ali u tom trenutku, znači na tim treninzima, na jednom kontrolnom hronometru, znači malo kasnije je bilo 14 kadeta u OBK, znači toliko je medijski taj Tour de France i taj Giro d'Italia doprineo tome da se mladi zainteresuju za biciklizam. Imali se dva programa, nije bilo Eurosporta, nije bilo satelitske televizije i na jednom od tih programa je negde popodne išao i Giro i Tour i tako je kompletna priča počela. Kasnije se to razvija znači sledeće godine, ja se sećam od tih prvih treninga, recimo jedan trening sam došao sa treninga sa tim momcima koji su već bili u treningu, ja tek počinjem. Legao sam posle toga neistuširan u krevet, tada sam živao u internatu kod škole, tamo gde sam išao u školu. I sećam se da sam jednom u komadu posle treninga legao i spavao 10 sati bez obroka, bez ničega, toliko je to mene skašilo, znači nisam... I kasnije kreće ta priča, pripreme sledeće godine, kako su kod nas kretali negde u martu za kadete, aprilu i onda neke prve trke. I posle tih prvih trka, budem ja tu solidan, budem 4. i 5. na tim trkama, ne sećam se sad tačno, i na tom jednom sastanku u četvrtak, koji su OBK imao jednu finu praksu, da se svakog četvrtka sastaju svi vozači, znači od seniora do kadeta pionira i da pričaju šta se desilo, šta će se desiti, da se ispričaju neki planovi. Toma Milenković koji je tada bio i sada je verovatno, ajde da kažem, sportski direktor tog kluba kaže Čiča Munjoz, ko se seća ranijih biciklizma zna ko je Čiča Munjoz i Munjoz koji je bio na neki način, pogotovo nas kadetima kao neki otac koji je kao objašnjavao to se ovako radi, kao neki mentor je bio, onako je super radi, ako je bio senior, znači ništa specijalno nije bio, ali ne znam kako je došao do tog statusa, sad nije ni bitno. Sklopim mu taj bicikl, ja dobijem neki bolji bicikl, da kažem, za trku sledeće trke i onda kreće, da kažem, ta neka priča, jer to su bila neka vremena kad jednostavno nije se plaćalo ništa kao što sad se recimo plaćaju u sportu. Moja ćerka recimo ide na karate, plaćamo određenu količinu novca da dobije samo, nije samo, ali dobije samo trenersku, da kažem,
instrukcije, dok sve ostalo plaćamo i putovanje i sve živo. Tada se ništa nije plaćalo, to su bila neka srećnija vremena, tako da se moglo jednostavno se po inerciji tog gde su išli seniori, tu su išli juniori i kadeti i onda smo krenuli na te trke. Sećam se svoje prve trke u Kavadarcima, bio Vataški memorijal, to je etapna juniorska trka. Mi smo kao kadeti juniori voze zajedno, tada su to zvali mlađi juniori. Vozi se zajedno i ja se sećam u jednoj etapi je krenulo neko, start je bio, to je moja prva ozbiljna trka, ja nemam pojma ko je ispred, ko je iza, ja samo idem za masov. I krene neko brdo i penjemo se mi, ja vidim neki ljudi me prolaze, ja prolazim ljude i odlazi neka grupa sada i ja sam razočaran, ja mislim ja sam posljednji, da me nema. Ti si onako kao kada daš maksimalno od sebe, ne znaš gde se nalaziš i ode ta grupa, ja iza ostanem sa nekim Grkom, patimo se mi, neka kocka, dolazi se u neki grad, kocka, 30 km kocke, ima haos, sve se trese oko tebe i mi se okrenemo i nas tek stiže glavna grupa, znači bila grupica od 4 ljudi, nas dvojica kao kadeti i velika grupa koja nas je tek stigla nešto pred cilj. Znači toliko je, da kažem, tako je bilo. I tako kreću trke kadeti, juniori i sve ostalo sad. Ne znam, da li ti interesuje nešto specifičnije od cijele priče? Čekaj, polako, tek smo počeli, imamo ceo dan, stani. To je ono što kažeš, prvi bicikl i prvu trku svi pamte. Mislim, ja znam kad sam ja došao u klub u Kraljevo, kod Rajka, ja sam imao praktično isto kila koliko i sad imam i bio sam 20 cm niži i kad je posle godinu dana sam ja napravio neki prvi rezultat i onda mi je Rajko rekao kao Đole, svaka čast, ti si bio antipropaganda za biciklizam kad si se pojavio u klubu, ali si radom nadoknadio i kao prva trka isto, to je to me svi zezaju i dan danas kao Mijokovci, znaš Mijokovci tamo brate, Kočačka, brdo prevrtanje na leđa, i kao, koji si bio Đole, to odmah, znači došao, ništa ne znaš, ja nisam ni trenirao ništa, samo si dobio bicikl prvi koji je bio avion i kao, pa ne znam koji sam bio, ali nije bio niko iza mene, To je to. 15 godina, ali ništa ne znaš, kad si kadet ti nemaš pojma kako trka funkcioniše, šta se tu dešava, da ti možeš, da drugi se isto pate gore nego ti možda, znaš, to je to. Ali ti si zakačio i ono vreme stare Jugoslavije i ti si vozio te trke sa ljudima koji su sada u Sloveniji, koji su place to be Slovenija, što ja volim da kažem sada, idemo svi u Sloveniju. Ti si vozio sa tim ljudima trke tada u tom periodu kad si bio junior i imaš li neka sećanja o tome? Jeste, ja sam zakačio to neko vreme, mislim, taman sam trebao da vozim ozbiljne trke, da kažem sve se to nekako nekako raspalo se, znamo kako se raspala zemlja. Radi se o tome da smo uvek je bilo skupo, znači, ići na te trke u Sloveniju. Ja sećam jedan put na jedno državno prvenstvo, jednostavno je bilo, da kažem, finansijski neisplativo da idu i kadeti, pošto su išli seniori i juniori, sad kadeti na Rogli je bilo brdsko prvenstvo Jugoslavije, tada velike Jugoslavije, i u jednom trenutku, pošto je odmah tu do Tomi Milenkovića bio otac od Miće Živkovića, i on je jednostavno u jednom trenutku rekao kao, da, kadet neće ići, i on je rekao, ok, ja vodim kadete o svom trošku, istrpao nas u svoj Opel Omegu veliki na krov bicikla i otišli smo tamo, i to su bila moja prva iskustva, da kažem, tog nekog zajedničkog voženja. To velika nagrada Metalija Komerc na Cumroku, to je meni bila jedna najdrža trka, 2 godine sam vozio, možda 2 godine sam vozio tu trku, koja se vozi uzbrdo po kocki i oko Cumroka se, znači, parka u Sarajevu, u Zagrebu vrti, drugi dan se vozi kriterijum na pisti, to je neko fenomenalna stvar, i što je jako velika stvar u tom trenutku bilo da se uđe tu reprezentaciju Jugoslavije, znači kao kadeti, juniori, dobro, kadeti manje više juniori, seniori, onda dobijete reprezentativni program, onda idete na velike trke, recimo, mislim da se zvala Dusika Juventur, te neke velike trke, Bohemija, to su velike trke, trka kroz Istru, duše mi smo učestvovali na toj trci kroz Istru kao reprezentacija Srbije, reprezentacija Beograda, tako je nešto bilo, da kažem, ta neka podela. Jako je bilo bitno da se uđe, da se ti pokažeš tamo da si dobar, da dobro voziš, i recimo posljednje veliko državno prvenstvo je bilo baš u Novom Sadu, gde smo pobegli u
u trci sa Štangeljom, Jovančević, Kokica je bio sa nama, još jedan momak iz Metalije, Komerc, bežali smo solo ispred grupe, znaš, i ulazimo u taj neki zadnji krug i samo Štangelj ja ostanemo na brdu Ziriške Venace, on me otrese nekim krivinama nizbrdo, on pobedi, mene stigne grupa i ostalo. Znači, meni je to bila neka fenomenalna, da kažem, u tom trenutku, mislim, ja sam se u tom trenutku grozio situacije da neko od mojih drugara kaže, malo je kasnije to bilo, ali kaže kao šta bi ti volio, jedan put doktor jedan dođe nam na pripreme i sad priča sa nama i kaže šta bi ti volio, šta je tvoj krajnji cilj, i sad jedan od drugara kaže iz ekipe, iz reprezentacije, kao pa da pobeđujem tu trke u Srbiji. Meni je to bilo neprihvatljivo, ja sam htio da budem svetski prvak. Znači, u sportu kad krećete idete na najviše, znači ne idete na neki prosek. I jednostavno ja sam tako i živeo i kasnije non stop, ja sam recimo, mene pitaju šta si ti vozio, kakve trke vozio. Ja kažem bio sam profesionalac, nisam vozio u ovom pro turu, ali ja sam od biciklizma živeo nekih 4-5 godina, znači samo od biciklizma, nije čeg više, znači jednostavno što zaradiš od biciklizma, od toga da kažem preživljavaš. Elem, za to državno prvenstvo je završilo, meni je jako žao što to državno prvenstvo nije završilo onako kako sam ja to želeo. Koja je to godina? To je neka druga priča. To je 90-a. 91. se desi jedan ružan, da kažem, događaj. Ja želim da pređem u Partizan iz nekih organizacionih razloga. O tome je pričao čak Mića prošli put u tvom, ako to je bio prošli podcast. Da pređem u drugi klub, možemo kasnije pričati o tom ako ti interesuje, ali ajde sad više nije ni bitno posle toliko godina, i mene Tomo Milenković, to OBK kazni na 18 meseci suspenzije. Znači ja celu sledeću sezonu bi trebao da izgubim, a to mi je druga sezona juniora. To je sezona gde možete da uđete u reprezentaciju, gde možete voziti velike trke, to je jako važno, jedna od najvažnijih sezona za bicikliste, kao i kad pređu posle u senior, ali to je jedna od najvažnijih sezona i ja tu maltene celu sezonu odem na sud, dobijem na kraju na sudu, ali pola sezone je prošlo, sve se to, ajde da kažem, prođe. Posle toga, prešao sam u Partizan i u Partizanu sam imao jednu jako finu, harmoničnu, ali u biciklizmu nikad nije bilo nešto novaca, pa se uvek moralo, da kažem, nešto krpiti, smišljati kako bicikla, smišljati kako otići na trke, smišljati kako sastaviti ekipu, i tada jedna fenomenalna ekipa se sastavila u tom trenutku, znači već kao junior i Plećaš Aleksandar, jedan fenomenalni, i možemo pričati o par nekih talenata u biciklizmu koji nisu doživeli zrele seniorske dane u vremenu kad sam ja vozio, samo iz tog, zato što ih sistem jednostavno, i oni možda nisu bili dovoljno uporni, a pre će toga biti da ih je sistem jednostavno, da kažem, ispljunuo kao suvišne ili kao nedovoljno vredne. Recimo taj Plećaš Aleksandar koji na Kosmajskim Partizanima je jedna od jako važnih juniorskih trka u to vreme osprinta Bogdana Finka koji je 2 godine ili godinu dana kasnije bude 3. na svetu. Recimo, zamislite tu priču i nosi žutu majicu kao neko koji je prvi put došao, otprilike slično ovome što je Roglić sad kad je došao sa skijaških skokova, znači fenomenalan talent, ali jednostavno nije mogao da izdrži tu presiju sistema. Mislim, on je sad lekar, doktor, sećam se dana kad je napustio biciklizam, kad je rekao, ej, znaš šta, ja sad Dodo, hoćeš me ispratiti sa priprema u Kotor, hoćeš me ispratiti na stanicu, idem studirati medicinu, recimo te neke priče. Zatim imali ste hrpu tih nekih stvari, Igor Janković, Cico, svi su ga znali, fenomenalni junior, član reprezentacije Jugoslavije, pobedio je hrpu seniorskih trka, kriterijuma, svi smo gledali Cicu kao fenomenalnog biciklistu, Belić takođe iz Novog Sada koji je fenomenalan, da kažem, biomaterijal, jednostavno su juniori, vojska, i posle toga se nekako nisu uklopili u ceo taj sistem, s tim da je Cico, sam tek skoro saznao, prošle godinu dana, da je zbog nekih treninga, kako je on opisao, predoziranih, je imao problema sa koljenima, svašta nešto. Bilo je kod nas eksperimenata u jugoslovenskom biciklizmu sa stranim trenerima iz Bugarske, iz Rusije, Rusija je bila posle toga, dolazaka pa proba nekih treninga, ali oni imaju drugačiju količinu biciklista, tamo možeš tako raditi, a kod nas moraš od 6 biciklista stvoriti 6 ili 5, a ne možeš od 100 biciklista uzeti 5 da ti vozi za reprezentaciju. Tako je bilo. U Rusiji, inače su u Rusiji ljudi potrošna roba, a kamoli biciklisti, i dan danas.
90-ih je dosta ruskih ekipa dolazilo kod nas i oni kažu jednostavno kod nas je bilo njima odlično zato što su mogli da zarade dobre novce kao ekipe, kao timove, a poslije ću reći šta su Ukrajinci radili, da bi došli, znači ekipa sa Boldarenkom koji su bili, ja mislim, treći ili drugi na svetu, na 4000 metara na svetskom prvenstvu 95. Oni su kod nas dolazili na trke i bili po Italiji, sve ostalo, to je neka, da kažem, druga priča. Kažem, žao mi je dosta tih mladih ljudi je bilo u biciklizmu koji jednostavno nisu doživjeli zrele seniorske dane da mogu da daju prave rezultate, a stvarno su bili fenomenalni talenti. U biciklizmu imate, ne u biciklizmu, generalno u sportu, ali imate dve vrste ljudi, to je ona koja dođe sa suvim talentom. Obično ti sa suvim talentom manje treniraju jer imaju taj talent i jednostavno nemaju potrebu. I imate drugu grupu ljudi koji jednostavno žele da treniraju i vole i dosta rade. Kad imate super talent, kad imate pametan rad i sve to, da, i ja sam isto takav, znači ja sam generalno bio prosečan što se tiče tog talentovanosti, ali sam jako mnogo radio i sportski sam živeo, znači ja dok sam se bavio biciklizmom u 10 je bilo leganje, zna se kakva je ishrana, zna se kad je ustaanje, zna šta je trening i onda imate recimo jedini stvar koja vas može poremetiti u tom jeste loše vreme, kiša, sneg i sve ostale stvari i onda smo se dovijali, što kažu Vojvođani, dovijali na razne načine kako da to nešto rešimo. Pa da, to je bukvalno moj susret sa biciklizmom. Znači, dolaziš u klub, ja dolazim u Kraljevo, gde je Nikadžić bio jedan takav vanserijski talent koji, dečko, nije morao da ide na trening. On uopšte nije morao da ide na trening. I plus nije znao šta je kriza. On je to tek shvatio posle 7-8 godina kad je otišao u Italiju pa je vidio kao, daj ljudi šta mi je, pa kao riknuli smo kriza, kao šta kriza, kakva kriza, znaš, mi dođemo, idemo na trening, kao dođemo, sedemo na klupicu u Kraljevo i kao sedimo i kao, i on kaže, evo mrzim idem na trening, i on ode kući, i mi odemo kući, šta nismo išli na trening, dođe trka, on pobedi mi, brate, bauljamo tamo, znaš, nisi trenirao čoveče, nema šta, i moj ulazak u biciklizam je bukvalno bio 95. i ja nisam imao pojma ni da tu ima trka, ni da tu ima nečeg, i onda su kroz tu priču sa takvim ljudima, sad kao, ima, znaš, pobedio Indurain, kao šta, kao Indurain, šta, pa kao, pa ima i trka kroz Srbiju, kroz Jugoslaviju, kao šta ima, šta je to, znaš, ja sam odmah to sve gutao i 96. čini mi se, ja čekam reportaže da bude, ne znam, kao Jugoslavija, Srbija, šta je bila, ne znam ja, i gledam u Požarevcu, Ljujić pobeđuje, dolazi solo, znači, meni je to bilo, pa ja ne znam, to mi je kao, ja ne mogu da opišem to oduševljenje koji dan danas pamtim na tu sliku kad ti prolaziš kroz cilj, podižeš ruke kao onaj čovek koga mi znamo, koga smo viđali na trkama je sad pobedio sve te Ruse, to što ti kažeš ti Rusi i Ukrajinci, to je išlo nenormalno, to je sa starta 50 i tu nema skidanja brzine, kakva taktika, kakve krači u to vreme, ti se bolje toga sećaš. I sad ispričaj mi nešto o tome jer je to moje sećanje, ta trka, šta je to bilo, ti ćeš bolje da se sećaš. Požarevac i... To je, ja ću te možda čak ispraviti, mislim da je to možda bilo 95. Jer je 96. sam prešao u Čukarički, nisam bio siguran baš, mislim da je 95. u pitanju bilo gde sam ja još u Partizanu. Pa ništa, tada su, recimo, mi smo trenirali 95. mi smo još uvek, ja mislim, pod sankcijama tada, ne možemo izaći nigde, ako putujemo negde u inostranstvo, prvo trebaju da nas prime na tu trku, pošto smo mi neko ko vozi u belim dresovima, znači ne možemo nositi obeležja zemlje, ne možemo ništa i sad svaki neki organizator naš ko prima nas prima sa rezervom, recimo u Italiji smo mogli da odemo da vozimo, ali smo išli preko Mađarske, Austrije, znači totalno u krug 25 sati budete u kombiju, posle 25 sati kažu da je stres od vožnje, to je putovanje, jedno od najvećih stresova, pored onih, da kažem, stresova fizički koje vas može desiti, jer jako se teško oporavlja. Kasnije smo imali, da kažem, neke trikove tipa da ekipa ode, da mehaničari, svi ostali sa biciklima odu, a mi odemo avionom, recimo, sećam se kad smo odlazi u Italiju, mi će, ja recimo u Rim dođemo avionom, pa nas pokupe tamo i onda provedete 2,5 sata u putu kompletno, umjesto se ovamo klackate tipa 20 sati u kombiju. Jako je bitno ono kao i aklimatizacija i sve to, ali to je neka druga priča, to možemo možda pred kraj da pričamo. Misao mi je otišla sad. 95. Požarevac. Da, 95. Da, i onda smo stvari u tome što dolaze ekipe koje voze
prilično ozbiljan program svetski, znači mogu da odu bilo gde u Evropu i da voze te trke i dosta jake. Sjećam se ekipe Belorusije Patenko koji je mogao da osprinta šta hoćeš, osim retko Zorana Jelića koji ga je uspio sa svojih 65 kg da osprinta, to nikome nije bilo jasno kako je taj čovjek tako dobro sprintao, a u isto vreme nije išao tako dobro na brdo. Ja sam kontra, moja konstitucija je sprinterska, a išao sam dobro na brdo, a sprintao sam nikako do posljednje sezona ili posljednje sezone. Nikad nisam grupu sprintao, da se razumije, tu mora da ste specijalan mentalni sklop da sprintate grupu, jer tu je pored vaše fizičke snage, eksplozivnosti, brzine i svega mora da imate, budete jako hrabri, da se provučete onuda kuda fizički kad pogledate ne može prođe čovjek između dva čovjeka, između ograde i čovjeka. Zato imate ovakve teške padove na Tour de France-u i ovim Grand Tourevima, zato što jednostavno su to sprinteri koji u tom trenutku ne razmišljaju, on hoće da prođe, nije bitno kako će da prođe i onda kad je neko jači od vas, stabilniji od vas, vi samo odbijete od njega i vratite se u ogradu i to se dešava često, to bude kazna onog drugog, kao što je bilo na Touru, jel tako? Umjesto onog koji se provlačio, šta je kog vraga imao da radi pored ograde na 22 cm, se provlači pored njega u sprintu na 60 na sat, 70 na sat, kad vas neko pipne, to očekujete da će da se obori, imate odbranbeni mehanizam odmah, evo vi se branite, na kraju krajeva ravnotežu vraćate. Da se vratimo opet na priču, svaki put odemo. I pored svih tih ljudi koji dolaze, mi smo morali da imamo neke trikove kako mi da uzmemo dobru poziciju, na kraju krajeva novac, pošto se tada prilično dobro plaćalo prvo, drugo mesto u etapi, pošto je to bile etape visoke kategorije i sve ostalo. 5. kategorije, tada to vam je kao sad ova 2-2 kategorije kako je vode. I onda jednostavno su bili trikovi, šta možeš, imaš pred požarevicom jedan hupser koji je onako solidan i možeš da, šansa je da na njemu odemo, jel tako, ako ne možemo da bežimo sa grupom 40 km, a ja nisam tada bio sprinter, i jednostavno pred taj hupser na to prdo skočim do kraja i do daske, mislim da u životu brže nisam vrteo pedale nizbrdo na 53-12 nego tada. I dođe se, i to vam je 50-50, to će uspeti ili neće uspeti, može da vas ulove, mislim, milion puta su me ulovili tako, milion puta su me ulovili na 300 metara do cilja, milion puta se to dešavalo, tada je uspeo, u Beogradu je uspelo, bežali smo recimo 97. ja mislim, ili 8. Završava se trka kroz Jugoslaviju u Beogradu, moj san u životu je da pobedim etapu Jugoslaviju u Beogradu i dešava se da odlazimo u bijeg. Znači, posle neke, nije bila ni preduga 140 km, mislim 130 km etapa, odemo u beg sa 4 ljudi još i na Kalemegdanu, mi vozimo trku oko Kalemegdana, pre toga milion puta, vozimo isti levi krug, kocka na Kalemegdanu, ja poznajem svaku kocku, znači u tom krivini, ja već na 20 km od cilja znam gde ću skočiti, u glavi mi je to, tu ću da skočimo, odatle ćemo da krenemo, tako će da se desi. I ulazimo u krivinu, prolazimo šine, ulazimo u desnu krivinu i ja skočim tu. I okrenem se na vrhu gore gde je bio cilj, oni na trci oko Kalemegdana, oni stoje dole, znači patos. I ja znam da tu pobeđujem, to mi je najdraža pobeda, nisam imao mnogo pobeda, hrpu, ja mislim ako ovi savremenici u to vreme sigurno mogu posvjedočiti da sam imao hrpu postolja, znači drugo, treće, četvrto mesto, milion puta, jako malo pobjede, nisam imao taj sindrom pobjednika, jednostavno ja sam postolje, zadovoljan, ekstra, razumete. To je to, i onda smo pokušavali na neke načine da jednostavno iznenadimo protivnike i da uzmemo, da kažem, to nešto i kad pobjedite takvu neku etapu, to vas digne, to vam daje više morala da trenirate, jednostavno diže na vašoj ličnoj, sebi ste vredniji i važniji i jednostavno imate ono samopouzdanje, aha, može se, ajmo dalje, ajmo pametnije i ajmo sve, raditi kako treba. I šta se dešava, da nastavim priču sad. Ajde, samo ti. 96. znači tada mi kad krećemo na trening, znači 74,5 sata trening, trener ti kaže forsiraj malo na hupserima, 95. te 95. je patak, znači Pavlović Radomir, koga znamo kao sadašnjeg komentatora, ko ne zna, na Eurosportu, je prvi put nas skupio na nekim pripremama, recimo u Sjenici su bile te pripreme, tu smo vežbali navlačenje za sprint, kuda ko prolazi, kad ko navlači, isprobali ko je tu, ko je brz, ko nije brz, ko će zadnji da bude
I tu smo prvi put, da kaže, imali neku organizaciju, kaže, aha, sad smo se organizovali, sad znamo ko šta radi i više nije bilo raspada opet grupe, znamo, aha, 10 km do cilja, niko nije otišao, sad znamo ko će sprintati, Brković će sprintati, ok, zadnji navlači Vuleta, isto jedan jako veliki talent koji je jako rano prestao, jako rano, mislim, posle druge sezone seniorske, ne znam da li je 2 sezone seniorske prošao, zna se ko navlači poslednji, ja navlačim predposlednji, Vuleta navlači zadnji ako sprinta i ko već sprinta. I tada smo, da kažem, prvi put imali neku organizaciju, tu je Patak nas odveo na par priprema, napravili smo i sistem treninga i sve ostalo. I sad, do tada su sistemi treninzi bile, ideš 4,5 sata na trening, cepaš ga malo uz brdo, znači nije bilo određeno tipa interval pauza, ili kako to je već sad u savremenom treningu. I onda ja pređem u Čukarički 96. godine, i dešava se to da Čukarički je napravio dogovor sa Goranom Jovanovićem, kog je pomenuo Mića, ako se sećaš, sa Goranom Jovanovićem koji je tada u Sloveniji i koji je dobar drug Raše Milića, koji je trener, kondicioni trener, on generalno, i napravi sa njima deal, ok, da nam bude trener za sledeću godinu. Ok, ekstra, nama to odgovara, dođemo tamo i sad on drži svoju prezentaciju, kako već treba, sedio mi kod njega kući, ja mislim čak, i on kaže, ok, recimo kao na primjer, sledeći trening prvi ćete imati, imat ćete kao 120 minuta treninga, koliko? Kao 120 minuta. Šta da radim 2 sata samo? Ja se sa 2 sata nisam oblačio u opremu, znači nije mi se isplatilo za 2 sata treninga da se oblačim sprinterice opreme, pogotovo ako je zima, kamašne, zimska odeća, to vam se jednostavno nije isplatilo. Ja tu onako živim od biciklizma već, znači to mi je jedini prihodim i ja sad već tu imam onako rezervu i tu debelu rezervu, kao koji je ovaj lik, on će nas ubiti, znaš kao. A sutra imate trening 2 puta po 30 minuta, u drugoj pulsnoj uvodimo pulsmetar, znači odemo kod Raše Milića u laboratoriju, nađemo gde su nam laktatni pragovi i sve ostalo što već, to je sad već da kažem normalno, mi smo pioniri u tome. I kaže kao, a mi već kasnimo jedno mesec dana, trebali smo krenemo pripremu u novembru. U novembru. I kao, u novembru, pa pući ćemo na pola sezone, pa to nema veze. I ona prezentuje kao, prekosutra ćete imati trening, kao primjera radi, imamo mi trening za celu godinu napravljen već, znači sve to skockano ime, prezime, prema testovima i sve ostalo. Kao imat ćete 2 puta po 20 minuta i postaje intervali, kao i sve zajedno će vam biti to 120 minuta treninga. Opet mi kao, 120 minuta trening, sa srće, znači za 2 sata se nisam oblačio i mi smo tu u frci onako debelo i sad kreće ta priča, jednostavno imate klub, imate dodeljenog trenera i morate trenirati. Ja sad vidim da umesto onog kvantitativnog treninga koji smo imali ranije, znači na količinu pa ubodeš te neke sve elemente na ovaj ili onaj način, dobijate kvalitativan trening gde vam jedan trening vam, recimo dužina vam trenira, skinate mase, naslage, mitohondrijalni kapacitet povećavate, znači trening koji je najsličniji trening koji smo mi ranije radili, ne sepa se nešto specijalno, potom imate sledeći trening, endurance trening gde trenirate u nekoj drugoj pulsnoj zoni gde trenirate izdržljivost koja je jako blizak onom hronometru, pulsu na hronometru, pa imate treći trening intervala gde radite VO2 max, znači povećavate generalnu potrošnju kiseonika, pa do nekih treninga kasnijoj fazi ili u finalnoj fazi priprema kad imate neki picking sprints gde radite kako da iz laktata proizvedete energiju. Ja vidim da se u tom posle nekih 2 meseca ja shvatam da manje kvantitativno treniram, a da imam bolje rezultate u tom trenutku, znači bolje se osjećam, brže idem na nekim kontrolnih hronometrima, sam bolji. I shvatim da je to pravi sistem treninga i od tada sam kao vezan za to, kao prvi put imamo neki, da ti ne pričam šta je srpska javnost, biciklistička javnost u tom trenutku rekla kao, budale, pa puće na pola sezona, ma nema šansi to da uspe ništa. Znači, pa ja sam tad bio klinac sa vama na pripremama i sad idemo dole mi u Šušnju, ne znam šta, ili Hotel Sidro gde smo bili, sad i kao, znaš, mi smo tad bili šta, juniori smo bili, krenuli smo na pripreme, juniori kao i sad kao ima znaš, kao Čukarički, vrate, nešto puls, pa, ništa, oni ništa ne rade, vozaju se, to baš došli ti kada, 2 sata samo idu na trening, ne, mi, vrate, ceo dan, znaš, ti, vrate, dođeš mrtav, čovječe, ti ne možeš da okreneš pedalu, ti si se pretrenirao, ti dođeš na trku i ne možeš da okreneš pedalu, a na treningu znaš da letiš, ali si mnogo leteo, brate, i tu kao, oni nešto tu. To je baš to. To je neka stvar,
u to vreme sreća jugoslovenskog biciklizma, to je tada, mi smo zvali jugoslovenski, mada to generalno bio srbijanski biciklizam, jer u Crnoj Gori je bio jedan klub koji malo egzistirao, malo nije egzistirao. U tom trenutku, u tom, da kažem, ajde, srpskom biciklizmu, ja garantujem da je sreća u nesreći loše vreme napolju gde odmori bicikliste. Znaš, ono, pada 7 stepeni napolju, 6, ne ideš na trening i tu bicikliste odmore. Znači, jednostavno nije bilo sistemskog odmora jer smo ga cepali, stalno smo bili premoreni. Znači, mi smo bili u overtreningu, ja vam garantujem da bi, recimo, Mića Brković, koji je sjajan biciklista, koji me pobedio milion puta, 1 na 1, da kažem, bi bio mnogo bolji biciklista da je bio doziran intenzitet i odmor. Znači da jednostavno ti dođeš odmora na trku. Mi smo bili, recimo, posle par sezona hronično umorni. Ti se ni preko zime se ne odmoriš kako treba, krećeš. Recimo tada se kretalo negde, kad smo mi u novembru krenuli pripreme, svi su kretali u martu pripreme. Znači novembar, decembar, januar, februar, mart, 5 meseci. Mi smo računali da smo u maju u formi da možemo voziti trke kako treba, negde do aprila, maja smo kao, aprilske trke su bile kao pripremne, lagano, paziš na puls, ne ispucavaš se previše i sve ostalo. I dešava se ta revolucija kod nas, znači da sledeće godine ili godinu iza svi kreću u novembru na pripreme. Znači, kompletna priča se obrće, iako ja mislim da nije, ne znam, to ne mogu, nisam bio s te druge strane, ne znam da li su znali šta i kako, ali jednostavno se ranije kretalo u pripreme i kompletna priča je, da kažem, približili smo se malo onom svetu gde je ono heart rate monitor, znači ono monitoring rada srca, znači gde se u tom trenutku nisu još pulsmetri, jesu 80 neke nastali, ali pulsmetri komercijalno tek 2000 neke su krenuli da se prodaju, ne govorim pulsmetri, govorimo o powermetrima, tek 2000 neke su krenuli komercijalno da se prodaju, znači do tada je se radilo isključivo na puls, gde ima svojih, mislim sad vidimo da kod rada na puls ima nekih nepravilnosti koje powermetri popravljaju, da kažem, tačnicu i sve ostalo. Šta se dešava posle toga? Ajde ubrzo da ti pređem kroz to. Znači, u Čukaričkom je bilo fenomenalno koliko mi god imali, koliko razni ljudi god imali neke razne, da kažem, poglede na to. Neša i u Čukaričkom je stvarno pokušao od tog kluba, njemu jako bilo bitno kako to izgleda s polja, kako to klub izgleda, to izgleda kako treba da izgleda evropski i recimo jako fair odnos sam imao u Čukaričkom uvek, recimo jedini klub gde mi nisu tražili opremu nazad kad sam završio, da kažem, karijeru, gde su rekli sve što je kod tebe ostaje kod tebe, nećemo vraćati dres, da, nemam ni jedan reprezentativni dres kao ni Mića. Kao ni ja sam počeo tu priču, mislim, jer ja sam prevrtao moju fioku jer hoću snimam neki video i kao, šta snimam ja video, nemam dres, znaš, kao, ali to je tako bilo i onda... Pravilo je bilo uzmeš na kraju trke, vratiš to i to je to, mislim... Tako je bilo. Takve su stvari bile. Čukarički je sa te strane bio vrlo korektan, recimo, sve što je bilo od opreme, znači kod mene ostalo je kod mene oprema, tako da nije bilo onih, da kažem, priča kao ranije, da se moraju vraćati oprema i sve ostalo. Reprezentativni dres i dalje nemam. Dobro, to je jasno svima. Sad reci mi, koja je to godina? To je, pričamo, 97. 8. tako nešto? 96. 7. 8. Znači te 3 godine sam ja u Čukaričkom bio, da. Tu sad tu ulazi moje sledeće sećanje, a to je da li je neka trka kroz Srbiju ili trka kroz Jugoslaviju, kad je došla Krka i kad je došao Francais Dejoux, ako se toga sećaš. Ne znam se sećaš toga, bila ta jedna trka. Krka je te godine tek nastala, tek posle sad ja sklapam priču, znaš, pričamo o tom Bogdan Fink, ko je tu bio, sve to. I ja se sećam, bilo u Vrnjačkoj banji, zašto se sećam? Zato što sam išao da gledam, ja sam bio tu klinac, tad su još i juniori mogli da voze te trke, Jugoslavija, Srbija, šta je bilo. I ja se sećam da je Ivan Kvaranta, čovek Italijan, koji je vozio za Krku, osprintao sve što je moglo da se tu osprinta i kao došao Francais Dejoux, Profi Team, Tour de France, kakvi nisu se videli od Krke, bukvalno ne znam da se toga sećaš, da li... Znaš šta je? Moguće, sad nisam siguran da je isti period, da li Perutnina, Krka, sad ne znam ko je koga nasledio tamo u Sloveniji što se tiče toga i bilo je francuskih klubova koji su dolazi, ja te mogu reći tačno sad koji je
Franz Dežu je bilo najavljeno će doći, da li je bio, nisam siguran, moguće da jeste. Uglavnom, znači, kompletna ta priča je stvari u tome što je bio taj nesrazmjer. Nismo pokušali da stignemo, da kažemo, te neki svetski trendove u biciklizmu i svetske bicikliste, a bili smo nekako lokalno. Imate istu situaciju sad, recimo, u Bosni i Hercegovini, možda čak i u Srbiji, osim par ovih vedeta koji su uspeli, da kažem, da se izvuku iz cele te priče, misleći pre svega na Rajovića, na Jelenu Erić, koja je fenomenalna, pratim baš Jovana Crnogorac, koja je bila fenomenalna, nadam se će nastaviti, da kažem, u tom nekom ritmu, pošto imala neku krizu zadnjih godinu dve, kako se shvati, ja sam recimo sa Lejlom Tanović, čiji smo i radim u firmi koja je sponzorisala Lejlu Tanović, ušao u taj ženski mountain biking, da ga pratim, pa sam tu vidio i Jovanu Crnogorac, Jolandu Nef, znači celu tu priču koja je fenomenalna, koliko se... Posle ćemo do toga. Ajde sad da završimo sa krajem karijere i onda ovo sad desi sad. Stvar je u tome što je tada dolazila hrpu nekih ekipa i sad organizatori su pokušali da naprave da te trke budu što jače, da dođu što jače ekipe, sve ostalo, a to vam je otprilike kao da pravite žurku za nekog stranca. Recimo, kao da vi sad pravite partiju u svojoj kući i pozovete svoga brata i vas, ne prozovete vaše prijatelji i pozovete 60 stranaca budu tu i generalno napraviste žurku za te strance. Generalno su dolazili ti stranci, uzimali novac, pogotovo sa istoka vam dođe dve ukrajinske, dve ruske, dve beloruske ekipe, razumete, to vam je 2, 4, 6 ekipa puta 6 ljudi, to vam je pola peletona vam je priča ruski jezik, razumete. Onda dođe dve ekipe iz Austrije, znači, i onda u celoj toj priči su mi pokušavali, što je s jedne strane bilo dobro, zato što smo dizali nivo našeg biciklizma i generalno bi trebalo tako da se radi, a s druge strane smo ostali bez tih nekih financija zato što oni dođu i uzmu većinu tih novaca, tek malo, recimo, tek su Gajičić je uspeo da pobedi trku kroz Srbiju, Mikoš jedne godine isto uspeo da pobedi trku kroz Srbiju u prilično jakoj konkurenciji, tada je Gajičić i zapažen od strane ekipe i tada je posle toga i otišao u Italiju i sve ostalo, koji je fenomenalan talent, koji znači to je poenta kompletne priče, da su dolazile jake ekipe negde da uzmu novac. Do druge strane smo, recimo, mi kao Čukarički odemo u Mađarsku i pobedimo hrpu nekih trka i otprilike u Mađarskoj nas u tom trenutku, u jednom trenutku su nas gledali kao Franz Dežu ovamo, razumeš? Znači ista ta priča i čak ono kao kad ste dobri, kad ste jaki, a stvarno su u jednom trenutku bila jaka ekipa, mi izađemo znači to se nikad nije dešavalo meni, nama, da i mi izađemo na vetar i kažemo ajmo sad da iskidamo grupu, izađemo na vetar i iskidamo grupu napred i jedva prežive i onda na kraju bude ono kao dođe neki lik kao mi bi volili da imamo ekipu kao Čukarički, jedan lik iz vodstva neke druge ekipe, u tom fazonu, mada je nama to bilo nešto kao normalno, to su bile za sadašnje uslove biciklističkih klubova jako skromne financije, a u tom trenutku je bilo teško, ja razumem sve te ljude koji su vozili klubove u to vreme, jako je bilo teško obezbediti financije, što bicikle, što program da vi odete neku trku i mi smo računali, pa jedna trka između nekih 2500 sadašnjih eura, 3000 eura ne može da vam prođe, znači da odete na trku sad iz Beograda u Sloveniju, da vozite etapnu trku i da se vratite, ne može bez toga. Sad tu postoji jedan, dobro, o tome ćemo možda kasnije. I tako to funkcioniše do nekog trenutka kad Čukarički, da kažem, 98. u stvari, dešavaju se to mala previranje u reprezentaciji. Ja godinama govorim i ljudi nabavimo, u stvari desili se jedan put da neka etapa 230 km, to je možda baš te godine bilo, to je bila trka kroz Srbiju od Banje do Banje. Pa moguće da je tada bila ta Banjačka Banja. Banja, da. I onda se bila neka etapa tipa 230 km, baš je razvukla bila i nešto 15 km pred cilja imam pad i oštetim bicikl. I dobijem bicikl koji nije uopšte, em što je 3 broja veći od mene, em što na njemu je oprema strašna. I ja posle toga govorim, ajmo ljudi, nabavite 1-2 bicikla u 2 veličine, ne mora budu tačno, sa pristojnim setom opreme, neko će zeznuti plasman zato što nemamo rezervni bicikl. Nabavit će se sve ok, nabavit će se sve kako treba. Na trci jednoj, znači kad ja prvi put kao biciklista da kažem, kad se prvi put iznerviram, svi znaju u biciklizmu da mi je jako teško bilo iznervirati, imao sam strpljenje baš uvijek,
Dešava se to da ja u jednoj etapi isto tako padnem i slomim desnu ručicu, STI ručicu. I ja pominjem, ok, još smo mi u Aranđelovcu, tako nešto, letimo blizu Beograda smo. Ja kažem, nadam se da imamo rezervni deo. Nema, ali kao stiže iz Beograda. Ok, znači može se odeti do Beograda da se vrati uveče, da se to namontira do jutra. Nije to nikakav problem. Ja sutra startujem, dolazim na start, ručica je dole, ona klasična, znači na volanu, indeks ručica. I ja tu mi je pored toga što se mi lođemo već neko vreme, čukarički u tom trenutku jako finansijski loše stoji, nešto se izdešavalo, sad ja tačno ne znam šta da bi ti pričao šta se tačno izdešavalo, uglavnom mi loše stojimo i nemamo, da kažem, tu neku, to se zvalo hranarine ili stipendije, nešto, dobijali smo tih nekih 400 maraka tada, znači koliko je bio moj stan u Beogradu, znači sve što zaradim od trka je moja, znači na nuli sam sa tim, hrana i sve ostalo su u stvari zarada sa trka. I ja kad sam video tu ručicu, meni tada prekipi, to je bio kraj, i ja tada krenem i napravim nekoliko skokova sa starta, onako baš iznerviram, i tu to je trka kroz Srbiju, 98. ja tu parkiram bicikl sa desne strane i kažem, ja više ovo neću i ne mogu, jer shvatam u tom trenutku da sam ja kao sportista, biciklista, ozbiljniji od kompletnog saveza. Savez bi trebao da je neka organizacija koja je ozbiljna, jaka, koja vuče, British Cycling, uzmite otvoriti British Cycling, British Athletics, organizacije koje su sponzori, recimo sad oko korone i ostalih stvari, koji sponzorišu neke druge stvari. Znači, nije stvar u nemanju, nego u organizaciji. Znači, ako se dobro organizujete, sve može da funkcioniše. I onda shvatim da sam kao jedan pojedinac, znači kao jedan činilac u kompletnom tom sistemu, ne mogu, sam ozbiljniji od cele organizacije i shvatim da to nema nekog specijalnog smisla i tu završavam sa biciklizmom. U tom trenutku zbog nekih dugovanja, zbog bicikla, ja sam čak morao moj bicikl da dam proizvođaču, razumeš, da ga rastavimo, da dam proizvođaču tog rama i sve ostalo, i ja ostajem u tom trenutku bez bicikla i zapošljavam se da radim kao serviser u lokalnoj tu nekoj firmi u Beogradu, serviser za bicikle. I to funkcioniše kao tako. I Mića Živković u nekom... Ajde, nastavi. Teo sam da te prekinem zato što jeste, to je ta godina. Pintarić je došao i razvalio celu trku. To je ta, ja mislim, 98. Znači, ta 230 km etapa, mislim da je on ceo dan bežao i pobedio. Kao Francois Dejoux, stićemo ga kasnije. Nisu ga nikad uhvatili. On je pobedio generalni plasman. Od banje do banje to je to bilo, to što ti pričaš. I tad je Francois Dejoux bio sećam se, sive gaće su bile stare, one detelinice, to je to bilo, ali eto vidiš, sad kad si ispričao, ti imaš mnogo drugačija sećanja od mojih. Da, ja sam uglavnom patio. Sada, dešava se to da Mića, ja sam tu već iznerviran i jako sam, imate jednom tu problem, do tada ste biciklista. Znači, biciklista ste reprezentativac, se živite od toga i sve ostalo. Recimo, dešavalo se ranije na trkama, ja dođem sa par hiljada tadašnjih nemačkih maraka sa trke. I to je super. I to ne pobedim ja trku, nego pobedim ili jednu etapu, radim za druge, pobedi Nikače, pobedi ili Mikoš ili Gajčić trku, uzmu se neko osmeta drugu etapu. Tada je bilo sistem da kompletnu količinu novca, pola ide vama, da uzmete u etapi, pola ide vama, pola ide u fond, pa taj fond se opet na sve deli. Tako da ste vi mogli zaraditi, ukoliko radite za svoje drugove iz ekipe, mogli ste zaraditi novac da ne pobedite ni jednu etapu, da ništa ne uradite. Znači, to je bilo fino organizovano, ali to je interni dogovor vozača, nije to neka velika organizacija, ni saveza, ni klubova, ni bilo čega. I dešava se recimo da u tom trenutku vi ste biciklista, reprezentativac i sve ostalo, i dešava se u tom trenutku da izlazite i uslovno čeno kupite identitet, više ne znate šta ste. Srećom, ja umeđu vremenu studiram filmsku montažu i sve ostalo, filmsku montažu i tu da kažem neku svoju, da kažem, zanat pravim koji ću moći u budućnosti da radi. Imamo momaka koji su u tom trenutku, baš te godine, znači 98. 99. prestali se biciklizmom, koji su bili u reprezentaciji, koji nisu imali neke special skillse da mogu da se bave nečim specijalnim. Ja sam igrom slučaja to imao, ali gubite taj identitet osobe i onda morate da gradite nešto drugo, pogotovo jedna stvar što vas ograničava je to da znate da ćete sad raditi za određenu platu, koja je fiksna, tolika je, i više ne možete vi da odete na trku, budete super dobri da zaradite više nešto novaca, da biste mogli, da se razumemo, dosta tih novaca, ja
sam svog trenera Gorana Jovanovića koji je postavio trening i svih tih godina trenirao sa nama, ja sam plaćao procenat od zarade moje. Znači, svog trenera sam lično plaćao, više ga nije klub plaćao, posle prve godine jednostavno nisu bili zadovoljni u klubu njegovim radom i rekli su, nećemo više da radim, ja sam rekao ovo radi, ovo može, ja ću raditi s čovekom, vi radite šta god hoćete, tako da sam ja nastavio da radim sa njim, tako da sam radio, da kažem, do samog kraja. Nažalost, Goran Jovanović više nije sa nama, tragično je preminuo pre nekoliko godina, tako da ne možemo njega pozvati ovde, nažalost, imao bi svašta da kaže. I kompletna ta Mića Živković negde u nekom septembru mesecu 98. dođe, kaže, ajmo da napravimo klub. Pa daj Mića, nemoj me sad, jer meni je dovde svih tih obećanja, klubova i svega ostalog. Ajmo da napravimo klub, imamo interesantnog sponzora, koji je zaljubljenik u biciklizam i koji bi želeo da uloži novac u sve to. I kaže, ajde ti napiši kao plan priprema, napravi budžet, napravi sve. Ja kao bukvalno pokušavam da ga, ne da ga odgovorim, nego sam da neću da učestvujem u tom i on je bio jako uporan u celoj toj priči i onda kao ja napišem budžet koji je onako, koji je tada izgledao strašan, ali što je u stvari bio optimalan budžet, tipa kao 500.000 za pripreme i sve ostalo plus bicikli, na te i te trke da odemo, mogli smo da napravimo spisak trka na koje ćemo ići sve ostalo. I kaže Miće, da, pristali su. Na šta su pristali? Kao, pristali su na to. Rekao, okej, ako su pristali. I krenuo mi ulazimo u sezonu, znači prve sedmica novembra mi idemo na pripreme u ovu Budvu, znači sa reprezentacijom zajedno, pošto smo na neki način, u stvari reprezentacija uzela kuću kompletno jednu gde su svi bili, svi mogući i reprezentativci i svi živi su bili u toj kući, nešto kao hotel kući, ja se više ne sjećam kako je to tačno bilo. I mi odlazimo dole, tada smo skrpali, pošto bicikli tek trebaju da dođu, tada smo skrpali šta smo imali, neke bicikle, pa sam ja vozio neki, sećam se, Pinarello, baš od Milana Živkovića, od Mićinog brata, sećam se stari neki Pinarello, ali to za tu fazu priprema bilo okej, ja sam još uvijek tu mali skeptik, ali ajde okej, nije problem, i još dobit ćemo, da kažem, tu neku platu mesečno. To je Farman, pričamo samo da kažemo, to je tim Farman 99. godine. Taj sponsor je Farman, tačno. Nastavi. I dešava se, tačno, i dešava se sad stvar u februaru mesecu, stvarno dolaze bicikli, dolaze Giant TCR sa Shimano Ultegra opremom, u tom trenutku on se vozi isto to samo sa Dura-Ace opremom. Znači, ne da je pristojno, nego odlično, sa karbonskim točkovima, žicama i svega ostalih. Ja iznenađen, sve kako treba, sve ekstra, odemo, završimo pripreme, preskočimo putevima Kralja Nikola iz razloga nećemo da se cimamo pre rano je i kreće bombardovanje. Znači mi čekamo, dobijamo vizu čak da idemo na Krit, na trku, pošto je dole toplo fino, može se trenirati, deo priprema ćemo raditi dole, kreće bombardovanje, kreće cijela priča isti sponsor, mi će o tome pričao prošli put, otkazuje sponzorstvo, naravno mi smo pod sankcijama, razumeš, znači nemaju pravo da nas sponzoriš, pošto je italijanska firma. I ja opet sad moram kalkulišem od čega ću da živim, drug iz Banja Luke me zove i kaže, ima servis, znači drug s kojim sam ja delio stan još u Beogradu, koji je inače iz Banja Luke, Ljubiša Šimunović, zove me da radim u servisu, pošto čovjek ima servis, znači isti taj posao. Ja prelazim da radim u servis u Banja Luku, dođem na 3 meseca i ostanem 20 godina i onda sada ovde. A eto vidiš, ali to je priča o... To je priča o našem biciklizmu, ali gledaj, to je nešto što smo nekako svi prošli, ne bih sad ja nešto da mračimo, ali to je nekako kraj svih nas, ono što ti kažeš, što si malo prepomenuo, da u jednom trenutku si ti profesionalni vozač, ti se tako ponašaš, ti jesi profesionalac, ja sam to isto tako bio, znači, ali nema ko da te vodi, nema ko da ti kaže, mali dobar si, treba ovako, nemoj sad tako, sledeću trku ovako, nego sve ono što je Mića rekao, sve na svojoj koži trpiš. I u jednom trenutku ti ne možeš to više da guraš, dolazi život koji je bam, ti moraš, da se sastaviš od čega ćeš da živiš i ti, i ja, i ne znam koliko još drugih naših, zato je poenta ovog biciklističkih priča, ovih Bici svijet priča, te naše priče, znači, svi smo u jednom trenutku morali, da kažemo, je kraj i sledeći korak je bio neminovno da ti budeš u servisu čovjek koji će da se sagne i da montira menjač za 100 dinara možda taj dan da servisira i da to bude jedini prihod možda ne samo tog dana nego tog meseca. To je jako veliki psihološki udarac koji smo svi negde ovako ili onako prešli. Znači, to je sad sledeći korak koji je
ti si sad nastavio, imao si to što kažeš ti tu režiju i sve to. I znači, to je isto meni jedna jako važan trenutak da istaknemo tu psihološku stranu tog sporta. I daj da krenemo sad o tome, sad nastavljamo tvoju karijeru dalje, ti si krenuo u film, medije i ajmo sad da se vratimo na onu priču medija, sporta, danas, treninga, kad si pomenuo i Lelu Tanović i sve ove naše ljude, gde je to sad potpuno jedan drugi nivo, mnogo drugih ovih sponzora je sada dostupno nego onda kad smo vi i kad ste vi vozili. Znači i ti sad si u Banja Luci serviser. I kako si isplivao sad sa svojim tim, sa kamerama i sa tim? Da, pa ništa, ja u Banja Luci radim kao serviser, umeđu vremenu sam ja završio filmsku montažu, znači na Dunav filmu, s tim da nikad nisam diplomirao, imam sve završene ispite, generalno ne treba mi ta diploma, ja ono što sam hteo od filma sam uzeo. Radi se o tome da se na lokalnoj televiziji otvara neko mesto za montažera, znači baš moj posao i odlazim tamo da radim neko vreme kao montažer. Napuštam rad u servisu, mada meni recimo rad u servisu mi je jako smirujući, ja volim da radim u servisu i kasnije sam još par puta nastavljao da radim u servisu, više fore radim nego što sam morao da radim u servisu, jer servisiranje bicikla, to je neka druga priča, o tome možemo, kad budeš radio servis bicikla onda možemo opet da se čujemo i da napravimo neku priču o tome. Umeđu vremenu se, znači opet sad idete, to je ona fora, znači više se ne bavite sportom, sad vam je fiksna zarada i sad morate tražiti načine da zaradite novac. U Euforu, znači ovde u stranim snagama u BiH koji su tada kontrolisali, da kažem to, zemlju, i sad ih ima samo u manjem obimu, se otvara mesto konkurs za vatrogasca. Potrebno je fizička sprema, potrebno je osnovno znanje engleskog jezika i te neke stvari. Ja se javim tamo i prođem na tom konkursu i 7 godina radim kao vatrogasac za britanske snage, to je za snage u Sarajevu, u kampu u Sarajevu. To mi je bilo dobro, fizička sprema već postojala tu, znači generalno prolazio sam na tim tekstovima snage izdržljivosti, istrčiš 2000 metara bez problema ikakvih i sve ostalo, znači ima taj benefit VO2 koji vas možda prati kroz ceo život kasnije. Umeđu vremenu, jako kratko sam se bavio i trenerskim poslom, iz više razloga kratko. Prvo, nisam imao vremena, znači bavio sam se svim tim stvarima pa nisam mogao da dođem, recimo Miša Irić, on je apsolutni prvak juniorski BiH, te godine bio kad sam ga trenirao, momak je u Švedskoj, radi neke druge stvari sa IT-em sada. Znači to sam prvo vidio sam funkcioniše po istom onom principu, znači treninga na puls koji smo pokupili od Jovanovića, kasnije sam ja čitao, sad ja i dalje čitam i sve ostalo, znači taj deo me ne ostavlja nikako mirnim, znači imao sam jedan period kad nisam hteo da razmišljam o biciklizmu, sad opet razmišljam o biciklizmu, nije opet razmišljam, nego sam kasnije opet počeo da čitam i da se informisam šta je novo, šta funkcioniše i kako funkcioniše. Sada, šta je bilo pitanje? Ne, to, bukvalno da nastaviš to, da dođemo sad do ovog što sad radiš, ovo, mediji... Da, sad sam trenutno radnik kao marketing menadžer za jednu firmu ovde koja prodaje bicikle, između ostalog, znači bicikle, biciklišku opremu, sportsku opremu i sve ostalo i dobijam, ajde da kažem, mesečno po možda, a nije desetinu, ali jednom nedeljno dobijem neki zahtev za sponzorstvo. Reci slobodno šta, kako... Da, Capriolo, znači Wool Bikes je firma koja je inače partner Capriola za BiH. I radi se o tome da dobijemo, i sad su ti, da kažem, zahtevi za sponzorstvo su dosta loše napisani i sve ostalo, da ja moram da googlam da vidim ko je čovek i sve ostalo. Sad je fenomenalna prilika, da kažem, sportistima, da se reklamiraju. Ranije ste imali možda 2 kanala za reklamiranje, imali ste televiziju, imali ste eventualno radio i novine i nije bilo četvrtog načina za reklamiranje. Sad sportisti kroz socijalne mreže, preko svojih profila mogu da sponzorišu, znači oni su predstavnici određenih brendova mogu da budu i mi to radimo, generalno naša firma između ostalog to radi, znači oni su influenceri na terenu, jel tako? I sad je fenomenalno što kod nas ne postoji iz nekog razloga, ja ne znam, iako postoji na fakultetu za sport odsek marketing u sportu, jednostavno sport, mediji nisu povezani, raspadnuti su. Prvo, ja ne znam iz kog razloga, mogu sumnjati iz kog je razloga. Dođete na medije, kažete ima biciklističku trku koja traje 2,5 sata, da li biste vi to emitovali? Oni vam kažu da, ali to vam po minuti košta toliko. Ovi odustanu iz razloga što je to preskupo za njih. Realno, ta televizija nema
da proizvode 2 sata materijala ili sat materijala, njima trebaju sredstva. Ovdje dobiju besplatna sredstva za taj sat materijala. Znači jednostavno trebaju da se sportski savezi i medijske kuće dogovore da kažu, znači sport je nastao zbog medija i sport postoji zbog medija, ni zbog čega više. Znači svi sportovi koji nisu medijski propraćeni su mali, zato ih zovemo malim sportovima, razumete? Za biciklizam i pre 10 godina niste mogli da ih gledate nigde, Giro i Vueltu niste mogli naći, samo Tour eventualno, sad možete gledati sve, možete imati milion streaming servisa gde možete gledati. Znači jednostavno da neko poveže sport i medije na zdrav način, na uzajaman način, da jedno drugo pomažu. Kako je nastao Tour de France? Čovjek osnovao novinu, nije imao čemu da piše. Osnovao trku, oni su krenuli da voze trku, izveštavali sa trke i tako je promovisao svoje novine. Znači zbog sporta. U Americi se sport nije finansiran od strane države. Čisto marketing. Super Bowl, najskuplja sekunda ikada, mislim da ne pričamo dalje. Znači to postoji na mikrosistemu, se isto može napraviti, iz nekog razloga to ne prave. Da li su to u savjestima ljudi koji možda ih interesuje i lični interes, pa ih ne interesuje to da kažem da prošire taj sport, nemam pojma. Znači, pričamo generalno o svakom sportu kod nas, jer biznis model svakog sporta kod nas je oslonjen samo na politiku. Uopšte nema te veze o kojoj ti pričaš sada. Mediji, sport, dajte da vidimo zajednički interes u celoj ovoj priči. Tačno. Prva stvar koju ja napišem, eventualno kad dobijemo molbu za sponzorstvo, napišem mi nismo donatori, mi smo sponzori, što znači ako vama damo nešto, ako se odlučimo da damo nešto, mi očekujemo zauzvrat. Zauzvrat možemo dobiti samo reklamu. Mi imamo sa Vedadom Karićem, najbolji BH biciklisti u ovom trenutku, mi imamo fenomenalnu saradnju, znači on kroz svoje kanale reklamira neke naše proizvode, ipak je on najbolji biciklista i ljudi gledaju šta on vozi, kako vozi, šta ima jednostavno na sebi. Len Lutanović isto, koja je sad bila, ja mislim, 7. na svetu, 8. na svetu u disciplini mountain bike maraton, što je fenomenalna stvar. Nju smo sponzorisali do skoro, onda je ona prešla u drugi klub, klub je hteo da vozi one stvari koje, znači bile su vezani sponzori za klub, tako da više nismo mogli sponzorisati na te način kako su sponzorisali, tako da je on otišao u nekom drugom smeru. Znači Vedadu su još uvek sponzori i ima tu raznoraznih mogućih pregovora koji će se desiti. Znači generalno uputstvo mladim sportistima, napravite vaše kanale socijalnih mreža, napravite tako da sponzori vas vide. Na kraju krajeva nekad možete unapred reklamirati, napraviti hashtag vašeg ciljnog sponzora, neko će to vidjeti jer onaj ko se bavi tim, on gleda hashtagove neke svojih proizvoda i ono što je vezano za taj brand i on će možda u nekom trenutku, ako vi nastavite to kvalitetno da radite, ali morate biti kvalitetni, znači da to bude suvislo, da ne bude glupost neka, onda će on se vama možda obrati, ne morate vi čak ni tom eventualno sponsor ili posle nekoliko objava se obratite, pitajte evo ja radim ovako, da li bi to moglo. To funkcioniše i sad je lakše nego ikada. Sada je, recimo imate Banja Luku koja je na fenomenalnoj geografskoj poziciji. Vi ste na 2 sata do Zagreba, vi ste na 3,5 sata do Beograda. Vi ste do Sarajeva na 3 sata, vi ste u Budimpešti isto na 3 do 4 sata, znači na centru ste. Znači možete idete po kompletnoj, Austrija isto tako je na 3,5 sata, 4, znači generalno jedan biciklista, pogotovo mountain biker, gde mu ne treba ekipa od 4 ili 6 ljudi, znači može, roditelj može svoje dete da spakuje i da odvede na trku u Sloveniju, u Austriju sa ne mnogo sredstava. Sad je ta fenomenalna stvar što se tiče toga. Druga stvar, nama je ranije trebalo da izađemo iz zemlje, trebalo su nam 4-5 viza, sad nam ne trebaju vize, sad sednete, odete na jug Grčke ukoliko ste ozbiljan biciklista, a mi smo to u Čukaričkom radili, objasnit ću i tu priču, ukoliko ste ozbiljan biciklista, sednete, ne morate čak, dobro, ova korona sezona, o tome ne pričamo, pričamo o normalnim stvarima, sednete na bicikl, odete na jug Grčke gde je jeftina stanarina, znači jeftino možete iznajmiti van sezone, znači otićete 1. novembra, budite do 10. marta dole van sezone, proćete jeftinije recimo nego u Beogradu sa svim stvarima i možete da napravite takvu dobru pripremu da posle, mi to nismo mogli recimo, nama je jedan šuškavac Gorotex, morali smo Bergo treniramo u tom trenutku šuškavac koji je nepromočiv, a koji pušta napolje dišući, znači koji pušta napolje znoj i sve ostalo je koštao 500 maraka, sad su te cene niže i veća je ponuda i možete naći svašta, znači generalno ono što je lošije sad jeste cena bicikla nikad nije bila veća, jer su bicikli
skupi, govorimo o vrhunskim karbonskim biciklima koji se sad voze, grup setovi, pogotovo za drumske bicikle, a i ozbiljni grup setovi za mountain bike-ove su jako skupi i to je onaj moment. S druge strane, ne morate da imate top opremu, ne morate da vozite Dura-Ace, čak ni Ultegru ne morate da vozite, ne morate da vozite XTR, znači mladi biciklisti mogu da voze i niže grupe. Vi ako ste stvarno dobri, taj kilogram i po stvarno vam neće ništa značiti, ako je kilogram i po u celoj to priči, ne mora karbonski, može aluminijumski ram, ako ste stvarno dobri. Kad vi dođete na tu tačku, dobit ćete vi šta treba. Znači, govorim sad o mladim biciklistima. Ovo baš kad si pomenuo to sponzorstvo sad, znači, otvaram ono što sad ja baš i hoću s tobom da pričam, jer smo ispričali sad celu tvoju priču, što se sad više, što se vaše strane sponzora tiče, više nije su toliko bitni rezultati, jer svi sponzori znaju koliko je teško ostvariti rezultate. Bitan je taj medijski reach, ono što se kaže, koliko će taj sportista, nebitno da li je to mountain biker, drumski biciklista, trkač, atletičar, šta god, koliko će on stvoriti vrednost tom sponzoru, koliko će preko njega ljudi videti te proizvode koji su bitne sponzoru. I sad, ja kad pratim, čačkam sve ovo sad, Instagram i sve to, ti ćeš možda, ljudi koji se ne bave sportom i nisu direktno vezani u sport, oni mogu kroz te medije, to je sad druga strana te medalje, mogu shvatiti da je taj sportista super, iako on nema nikakve rezultate. A s druge strane, neki vrhunski sportisti koji nisu nigde na društvenim mrežama, jednostavno se za njih ne zna i oni ne mogu ni da dobiju sponzorstvo. Znači, to je ono o čemu ti sad pričaš. Znači, ljudi, ako tražite sponzorstvo, ne treba meni da ti budeš svetski prvak. Mi znamo kako Jolanda Neff radi, ko nju sve sponzoriše i kako je ona prva na svetu. Ali ona je jedna. Znači, jedan čovjek odavde sa ovih prostora mnogo teško će doći tamo, ali jedan čovjek odavde može mnogo vrednosti tom sponzoru da stvori kroz svoje društvene kanale. To je suština ove priče. Tačno. Radi se o tome da čak i u trenutku kad recimo Leila je iskreno za nas sad postala preskup kanal za reklamiranje, moram reći kanal, možda ružno zvuči kanal, ali kažem, ta uzajamnost između sporta i privrede mora da postoji da bi živalo. Ukoliko ne postoji, ćao, jer ako vam neko donira novac, to je gotova stvar, on će jedan put donirati, možda drugi put i gotovo. Znači, to nije stvar koja će biti dugoročna. Kad imate sponzorstvo sa obe strane, to je fenomenalna stvar i to će jako dugo mi sa Vedadonsom, ja mislim, možda već 4. godinu morao bi da prođem kroz dokumentaciju, da kažem, radimo. I to što si upravo rekao, ne moraju budu svetski prvaci, jer ti svetski prvaci su automatski za lokalne brendove preskupi. Znači, njih će da uzme neko ko je još skuplji i sve ostalo, ili imaće klub koji ima sve obezbeđeno da će on morati reklamira isključivo stvari sa kojima klub ima potpisan ugovor, a obično tako budu stvari. Znači, jednostavno, ima, ajde kažem uslovno rečeno, anonimusa u tom sportu koji su uspeli da dođu. Znači, imate, pogotovo u ženskom, da kažem u ženskom tom spektru, imate bukvalno manekenke koji voze bicikl, nisu takmičari uopšte, ali jednostavno ima jako su uticajne, jer se lakše identifikuje neko ko rekreativno bavi se sportom sa tom nekom osobom, recimo nego sa Jelenom Jerić koja vozi sad Pariz-Roubaix ženski i sve ostalo, što je ono haos i fenomenalna stvar. Znači, to kroz svoje kanale može se i jednostavno se može napraviti da se tačno zna koliko klikova dođe preko tog kanala i može se po kliku raditi. Znači, milion nekih opcija postoji, samo je stvar u tome da ništa nije nemoguće. Znači, da se sve može, čak i vrhunski rezultati nisu nemogući sa pravim radom. Znači, sa pravim, generalno ono kažu 4 godine olimpijski ciklus. Ne možete bez 4 godine ozbiljnog rada, ne možete da imate, nije džabe 4 godine taj ciklus, da imate ozbiljne rezultate. Ono što je Jovanović tražio u Čukaričkom je 4 godine olimpijskog ciklusa, jedva su izdržali 2 godine, rekli su više ne može, ne znam da li su čak 2 godine bile. I onda smo krenuli, recimo, sledeće godine su nam, ono što sam hteo da ti kažem, rekli, u jednom trenutku kaže, ne možemo kao ići na pripremu u novembru, ićemo te lupam u martu, ili kako se već ranije tradicionalno išlo. Mi smo rekli, kako god, mi se pakujemo i sad odosmo, a vi kako hoćete. I mi smo se spakovali, znači, to je ekipa Goran Simić, Dobrivoje Jovančević, znači Kokica, svi ga znamo kao Kokicu, Japanac, Nenad Negovanović, ja, spakovali se u Simketovog zastava 101, bicikli na krovu i Radiša, znači naš prijatelj koji je bio i serviser jedno vreme iz Užica, koji je bio i serviser Radiša Jevremović, koji je bio i serviser reprezentacije u jednom trenutku,
nas odvezao, pošto niko od nas nije imao položeno u tom trenutku biciklisti, ono po pravilu nekako kasno polože vozački ispit, no ne treba ti. Odveze nas dole i mi zakupimo kuću, bukvalno, znači zakupimo kompletnu kuću onoliko koliko sam ja plaćao u Beogradu stanarinu. Jedem i tamo i ovde, u Budvi, i tamo krenemo te pripreme. Iako je hladna zima do smrti bila i sve ostalo. Ono što mogu pohvaliti ću Karići s druge strane da smo mi možda prva jedina ekipa koja otišla na Palma de Majorku na pripreme, gde sretnemo u istom hotelu, budemo gde je Erik Zabel i ostale stvari u tom trenutku. Najhladnija zima ikad na Palma de Majorci, uboli smo lošu stvar, ali recimo tamo bio jeftiniji smeštaj, ja mislim da je bilo 30 i nešto maraka po osobi, švedski 100, doručak, ručak, večera. Jeftinije nego u hotelu Sidro, u baru. Upravo tako, znači Palma de Majorka gde imate kompresor dole, znači za bicikliste napad, imate kompresor, imate prostoriju gde možete okačiti bicikle, imate mesto gde možete oprati bicikl sa rešetkama da ne prskate svuda i jednom nedeljno vam daju auto ako vam treba trening brzine. Fenomenalna stvar bila, tu je, kažem, Neša Popov napravio fenomenalnu stvar, što je, oni generalno uvek pokušavaju da to izgleda fino, da to izgleda kako treba, na kraju krajeva on izgleda tada shvatio da je sponzorima bitno kako to izgleda, jer su tada bili tradicionalni sponzori, fotografije u novinama, snimak na televiziji, na radiju se ne vidiš, znači to su bili kanali reklamiranja, eventualno neki magazini, nedeljni kako je to već išlo, sad imate milion kanala gde se možete, znači mladi sportisti mogu da uspeju samo ako znaju kako. Druga stvar, trening, jako bitna. To je sad sledeći korak, da. Ajde ti. Pa ova veza nam ne ide na daljinu, koliko imamo, 1000 kilometara između mene i tebe, pa malo i kasni. Ali evo ovo sad što si pomenuo, znači bilo je ljudi koji su shvatali da je ono što kažu ta šminkerica sponzorima bitna. I to sad, evo, 2020. živimo to. To svi živimo, znači jednostavno ti iskače iz frižidera sa svih strana, ti iskače, ovako treba da se slikaš, ovako treba da živiš i nekako smo hteli ili ne hteli upali svi u taj instać i te sličice. Ono što kaže ovaj moj drugar, kao kad otvorimo ovaj Instagram, sve mislim da je ovo jedna ista riba, znaš, na milion slika, jer je to sve isto slikano, odavde pa odavde, znaš, ali to je jednostavno tako kako sad funkcioniše svet i što se sporta tiče. I što si sad ti rekao, najjednostavnije je sad da ništa te ne košta da sport, kao jednog sportistu, nebitno biciklista ili bilo koji, da sam napraviš svoje kanale gde ćeš da se promovišeš i da imaš jedan cilj. Znači, ima ljudi, ja gledam sad, svaka im čast, ljudi koji sad voze, meni to nije bilo interesantno, ali ove ultramaratone dugačke, ovo preko Amerike, ovo po 24 sata, znači ima i Race Across America. Da, ima ljudi kod nas, nisam imao pojma, ja sam preko tih društvenih mreža saznao da ima ljudi koji kod nas treniraju za to i za to se spremaju. Da ne pričamo koliko je daleko otišao triatlon kod nas i ta njihova medijska priča, jer za triatlon prvo treba da imaš ozbiljnu psihološku pripremu, onda volju neverovatnu i slobodno vreme. A sve resto će doći sa tim, jer ako ti ideš da treniraš za Konu, znači to je nešto vanserijski, ali ta medijska priča koju svi ti ljudi imaju, koji prati, koji njihov savez to sve prati, to je sve na jednom mnogo višem nivou nego svi drugi sportovi. Bez lopte. Jeste. Da, jeste, mislim, to je, kažem, jako je velika prilika za sportiste, koliko god glupo zvučalo, nikad nije bilo lakše to uraditi. S druge strane, imate treninge, malte ne možete kupiti treninge svuda, na internetu kupiti jednostavno trening, treba mi trening za sezonu za to i to, možete ga kupiti, možete ga nabaviti, imate već besplatne treninge, Training Peaks recimo nudi, da kažem uslovno neku i savjet i sve ostalo sa nešto malo novaca, znači možete imati sve to, možete postati, najveći je problem što se sad vraćamo je osnovnu organizaciju. Kod mountain bikinga recimo, ja sam generalno nešto pratim mountain biking i drumski biciklizam, u mountain bikingu je jednostavnije, ne treba vam ekipa, može jedna osoba da ode na trku i da bude na toj trci, znači jednostavno, kod drumskog biciklizma je malo složenije, morate imati ekipu, morate imati određen budžet, morate svi da se spakujete i sve ostalo. Ništa nije nemoguće, mislim, zašto bi ti neki sponzori morali da budu domaći, zašto nemaju stranu sponzor, zašto se ne pravi neka mix ekipa, imate milion nekih načina,
Ova godina će napraviti dosta turbulencija oko toga, oko svega sponzorstava, ne sponzorstava, koliko će toga biti, ali recimo sport nikad nije bio više na televiziji. Ne mora bude na televiziji, imate streaminge, znači ciljna grupa će i dalje pratiti te streaminge, a ciljna grupa koja prati te streaminge to su ljudi koji će kupiti opremu biciklističku, taj bicikl, tu grupu delova i sve ostalo, znači nikad nije bilo jednostavnije za pojedinca kao biciklistu, još ako klub shvati kompletnu tu priču, pa podrži, pa ako savez shvati te klubske priče, onda može bude velika stvar, kompletna priča. Kažem, dok nije nastao kao firma British Athletics i British Cycling, jer se vi sećate do Stevena Roacha, jednog bicikliste, čak i posle Stevena Roacha, jer se sećate dok nije krenuo 2000-ta i neka godina kad je krenuo ekspanzija tog britanskog biciklizma i sve ostalo. Rad, stručan rad i sve to je jako bitno, jako veliki broj seminara za trenere, na kraju krajeva ja sam pričao i sa nekim prijateljima ovde, što se napravi centralni trening, jednostavno imate jednog trenera koji je, da kažem, kvalifikovan i sve ostalo, prvo da pravi seminare za druge trenere, druga stvar, može pravi seminare za neke, da ga nazovemo, lidera treninga, znači za neku stariju osobu koja može završiti DIF, da mu se kaže plan treninga, on s klincima radi, znači uopšte ne mora da ima 9 trenera u 9 klubove, nego jedan po jedan trener u svakom klubu, jedan centralni trener koji će propisivati i mogu se dogovarati. Ima opcija ako ima volje. Nažalost, nešto u biciklizmu i sport kao biciklizam nikad nije shvatan za ozbiljno, sve je to bilo nekako volonterski, znači ja ne znam da li sad ima u savezu neka plaćena osoba koja ima radno mesto koja je plaćena. Sve su neki volonterski radovi, ti volonterski radiš dok ti je zanimljivo, dok te ne pritisne porodice, kad te pritisne porodične obaveze na poslu, više se ne baviš volonterskim poslom. Ukoliko neko ne kaže stanite, vi ste možda vredni pa ću vam dam određenu količinu novca da ćemo se dogovoriti da se vi profesionalno bavite tim. Profesionalizmom određenih pozicija možemo doći do onog generalno uspeha u sportu. Ono što kaže Mića da nemamo u Pro Touru nikoga. Jeste sramote da nemamo u Pro Touru nikoga, to da nema talenata nije tačno, 100% ima talenata ovde koji imaju VO2 max, da kažem, iznad proseka, znači nedostaje samo rad i te neke financije. Što se ne bi napravili recimo neki dilovi sa nekim velikim klubovima da jednostavno da se naprave mali razvojne ekipe kod nas, što da ne, znači mala razvojna ekipa gde će oni uzimati da kažem vedete ili dobre bicikliste, dobre sportiste, a za uzvrat da dobije određenu količinu novca, to je finansiranje tog istog kluba da taj klub može funkcioniše. Postoji milion opcija, samo što ne znam, iz nekog razloga kao ovo između medija i sporta ne funkcioniše, ni tu ne funkcioniše stvari. Evo, sad kad si pomenuo britanski biciklizam, na primjer, sad to jeste bila glavna pokretačka tačka svega toga. Ali šta sad, ja isto pratim to, naravno, oni su jedan veliki reper, ali šta se sad kod njih dešava, na primjer, zbog svega ovog što se sad u svetu dešava i ova korona, znači, posljednjih par godina, kod njih je biznis model takav, pojedini ti razvojni timovi, znači, postoje ljudi koji ne mogu da upadnu u taj program ovog British Cyclinga, ali pojedini razvojni timovi, na primjer, to je bio dečko Knox, James Knox, ja mislim da je on tako prošao koji je sad u Quick Step timu, da ima timova gde vode ljudi iz Italije koji vole to srcem, u Britaniji, gde biznis model je takav da roditelji plaćaju sve i oni imaju program, imaju trenera, što kažeš ti, i ovo vi plaćate, nema nerealnih očekivanja. Znači, vaše dete će ići na te i te trke i bit će sa najboljim vršnjacima sveta na tim i tim trkama i tu će se pokazati da li ono vredi ili ne vredi. Pored svih testova koje ćemo da obavimo, ovo što se uvek vrtimo i vraćamo na laboratoriju koja treba Raše Milića i koja inače treba da bude osnov svega da se vidi imaš ti kapacitet ili nemaš. Ali i ono što si i ti rekao sad, trening. Trening je sad dostupniji nego ikad. Ja i sad da krenemo, i ti si sad počeo time ponovo da se baviš, jer te to zanima, kažeš, čitaš I pokrenuo si... Radi se kako počinju stvari, znaš, imaš milion pitanja od raznih ljudi. Između ostalog ja radim komunikaciju sa našim kupcima, klijentima i sve ostalo koja se tiče Woolbikesa, to je Capriola.
I odgovaram na hrpu pitanja iznova, znači iznova krećem da odgovaram, da, ali to vam je bolje da uradite ovako, i onda sam shvatio u jednom trenutku zašto ne bih, znači kompletne te, sve to što ja pričam sa raznoraznim ljudima što ovako u normalnoj konverzaciji, zašto ne bih spakovao u seriju nekih blogova, znači bukvalno kako trenirati, kako napraviti trening, i onda mi je palo na pamet što sam i uradio od skora, nije to još krenulo, to je još u nekoj blagoj hibernaciji sada, pošto je krenuo sam, pišem te tekstove, morate imati hrpu tekstova da bi neko krenuo da vas čita, i onda sam krenuo od osnove, kako funkcioniše organizam, to je potrebno, ok, kakve vrste treninga imamo, takve vrste treninga, kakva je periodizacija u prvom delu sezone, u drugom delu sezone, prvi ciklus, drugi ciklus, treći ciklus, i jednostavno da napravim jedan, da kažem, uputstvo, ukoliko želite trenirati, hoćete trenirati, šta vam je sve potrebno, znači izdela treninga, tehnološki i ona jako bitna stvar, ona stvar što generalno kod nas je bilo malo pedagoga. Nešto Pavlović je najviše došao, zato što je imao najduže, da kažem, biciklističko iskustvo. Jer generalno šta se dešava u svetskom biciklizmu? Ja mislim, ako uzmete unazad, da nikad mlađi pobednici Grand Toureva nisu. Zato što je toliko se zna o čovekovom organizmu, toliko se zna o funkcionisanju organizma, da jednostavno treneri, sportski doktori mogu da kažu tačno to i onda dobijate rezultat samo ako imate dobar materijal u koji ćete ubaciti taj rezultat. Znači ja ovde govorim savršeno o sistemu treninga, ne govorim o dopingu, ne govorim o drugim stvarima. Kad se govori o dopingu, ima tu milion kontraverziju. Doping će uvek biti, uvek će postojati, uvek je postojao. Ne dopinguje se zadnjih 20 godina, ljudi se dopinguju od kad postoji sport. I uvek su bili korak ili pola koraka ispred doping kontrola i svih regulacija i svega ostalog. Imate jednu bizarnu situaciju da niko ne želi da smanji Tour de France na 6 dana i da se vozi po 120 kg, nego svi hoće krv i znoj, velike, ovo što sam video na Vuelti, ili Vuelta je bilo posljednje, jeste, one uspone, ono je strašno, ja u životu nisam video takav uspon da se mogu biciklisti i penjati uz takav uspon. 12% uspon, to vam je uspon sa najvećom ulicom koju vi poznajete u gradu vašem. Kad idete na 22%, to znači da biciklista pazi da ne padne na leđa. Znači takav je uspon, znači to je užasno, to se ne vidi na kameri, na kameri Alpe d'Huez je isto jako velik uspon, pa mi vidimo da je to neko brdo. A to je najteži uspon bio na Tour de France, ne znam, možda i dalje. Tako da, ode mi misao opet. Trening, psihologija, pedagog. Pedagog da ti sad trening je... Pedagog, tačno. Jako je važno pedagog i ono recimo što Pavlović dobro radi na Eurosportu kad komentariše, on vam kaže u jednom trenutku kako se vozač u tom trenutku osjeća i šta razmišlja, što stvarno jeste tako. Znači ja sad razmišljam ako ti mene budeš sprinta, onda ću ja, znači kompletna ta priča kako on zna da složi sve to, to stvarno jeste tako. Recimo mene, mi smo se povezali drugi put posle jedne rasprave oko sprinta jednog ti i ja, kad je bilo guranje, pad i šta ja znam, i ja sam ti rekao da ne, sprinter ne gleda čoveka pored sebe. Ja sam dugo to radio, znači skroz do možda poslednje godine svog bavljenja biciklizmom sam pokušavao da osprintam osobu pored sebe. Ne, sprinta se linija cilja, znači vi otvarate se, gledate kad je vaša distanca, znači distanca za koju ste vi sigurno, a to dobar biciklista uvek može da proceni, da možete postići maksimalnu brzinu u tom periodu, znači u toj distanci, onda vi sprintate, vas ne interesuje ništa oko vas, ni ko je levo, ni ko je desno, ni ko menja putanju i kako menja. Nezgoda je da vam se to desi baš kako vama odgovara. Nezgoda je nekad kad imate veliku grupu, otvori se, vi ostanete na 100 metara ranije i kasnije vas grupa guta. Nezgoda je nekad da ne možete da se izgurate, da je krenula vaša distanca, a vi ne možete da izađete jer je ispred vas neko spori. Kad se sve to desi, zato služe oni koji navlače na Tour de France-u, pa tačno se zna kad će se skloniti posljednji da bi bilo otvoreno na 250 metara, 150 metara, zavisi koja je čija distanca. To meni niko nije rekao. Nikad nije rekao, to sam jednostavno empirijski shvatio posle skoro 10 godina bavljenja biciklizma. Znači, i to su jednostavno neke stvari što klincima ne objašnjavaju. Kako pedalirati, šta pedalirati. Postoji kod bike fittinga, postoji opcija kao kako god da ljudi pedaliraju, to ne menjajte, možete zeznuti stvar. I da i ne. Ako je mlad čovek, ako kreće tek, njega naučiš kako da se pedalira, šta je proces pedaliranja.
Kad imate jednog seniora, ne brljajte stvari, možete napraviti samo veće probleme. I sada, recimo, šta je meni jako ružno, da vidim stilove vožnje biciklista. Znači, raznih ima. Froome, to je definitivno najružniji stil vožnje koji sam ja ikad u životu video. Znači, ta kadenca sa tim cimanjem gornjeg dela tela, jer svaki pokret gornjeg dela tela vam sisa određenu količinu kiselnika i uzima vam ono što treba da ode u nogi ili tamo gde treba da ode. Znači, to je neekonomično. Sreća njegova je što ima viška te energije, znači viška tih VO2 max, znači viška kiselnika koji može da sad pitanje je kako, može da probavi kroz celu tu priču, pa on ima resurse da može da potroši to. Jednostavno da učite, nema to pedagoško rada da kaže ok, lepo, mirno sedi kako treba, ne troši višak energije i sve ostalo se napravi ta ekonomija. Znači, milion tih trikova koje, nažalost, dosta ljudi stručnih koji dolaze u biciklistički trening, nisu bili biciklisti. Ako uzmeš 5 trenera koji se ozbiljno bave, znači svim, od njih je možda jedan bio biciklista ili nije bio ni jedan biciklista i ne znaju neke stvari koje jednostavno nisu prirodne u biciklizmu. Uzmu, rade transformaciju sa atletike, plivanja ili nekih, da kažem, sličnih bazičnih sportova snage i izdržljivosti. Znači, nedostaje taj pedagoški rad, a taj pedagoški rad se dobija na kraju krajeva kroz raznorazne seminare. Odvedete, ne mora biti na seminaru predavač neko ko je trener, ali može biti neko ko je pedagog, recimo. Eto, zašto ne bi bio da se jedan put mesečno održava seminar za trenere i da jednostavno dođe dečji pedagog, da kaže za manje grupe za decu kako treba raditi, jer sve su to iskustva koja se prikupljaju. Iskreno, ja sam bio, recimo, kod primanja na posao, neki pa smo primali prodavce, između ostalog bilo je par ljudi sa DIF-a koji su dolazili kod nas. Ja sam njih pitao neke osnovne stvari, oni nisu znali da mi odgovore neke osnovne stvari, pošto smo imali pulsmetre u prodaji i sve ostalo, pa da uđu, da kažem, dublje u tu priču, sa stručne strane, i oni nisu znali te priče. Jednostavno, dosta ljudi dolazi sa DIF-a bez neke bazične, bez nekog bazičnog, a ne kažem bazičnog, malo naprednije poznavanja funkcionisanja čovekovog tela. Jednostavno kako radi, a da ne pričamo o savremenom treningu, savremenim tokovima. Imate, recimo, može se pretplatiti na par žurnala gde vam dolazi ono najnovije što izlazi. Sad ne mogu se setim tačno kako ide, jednostavno ja dođem, dobijem najnovije što je izašlo, znači trenutno na ciljnoj grupi to i to je probano i to, utvrđeno je da pri promeni periodizacije sporta nema nikakvih učinaka to, kao što smo mislili ranije, visinske pripreme, pa odemo na visinske pripreme, pa budemo gore, pa se poveća hemoglobin i sve to, učinak toga je 2 do 3 dana. Vi se kao što se aklimatizujete gore, tako se i dole aklimatizujete. Ima ti neki stvari iz 80. godina koji još uvijek neki treneri pokušavaju. Visinske pripreme su dobre, da vi skupite na jedno mesto vozače, da ih odvojite, ono što u fudbalu rade kao karantin, pa ih odvojite, pa oni zajedno žive, budu zajedno i sve ostalo, to je neka druga stvar, znači, ali to nema veze sa visinskim pripremama i količinom hemoglobina u organizmu. Otiđite u hiperbaričnu komoru i dobit ćete sličnu stvar, ne morate da se penjete na neku planinu. Ima tih nekih stvari koji se mogu, a ono što ste isto malo prepomenuo, znači to je samo stvar organizacije, da li roditelji plaćaju i sve ostalo. Ako nekog napravi taj biznis model i kaže ok, dobit ćete to i to, ovako i ovako funkcioniše, hajdemo, zašto bih ja plaćao karate određenu količinu novca, a biciklizam bio besplatan? To je isto nelogično. Iako su biciklizam i skuplje stvari, ne skuplje nego 10 puta skuplje stvari i sve ostalo. Znači jednostavno se postave na startu pravila, dete se bavi biciklizmom, takvi su troškovi, hoćeš, sad je tu nezgodna stvar što sad opet ispada da je taj sport za elitu, znači onaj koji ima novac može, a onaj koji nema ne. Zato kažem, pričali smo pre ovog našeg razgovora, smo pričali o Tomi Milenkoviću, kakav god da je OBK Beograd, on je bio fenomenalan za mlade sportiste, pošto su imali veliku količinu bicikala tih za mlađe kategorije, manjih ramova i sve ostalo, tako da ja ništa nisam morao tada platiti. Dok u nekim klubama isto vreme je neko morao da kupi bicikl da bi vozio taj isti bicikl. Znači, u OBK Beograd je bilo dobra stvar što do nekog ozbiljnijeg bavljenja biciklizma, kad treba da dajete, da kažem, evropske i svetske rezultate, je bilo ok. Kad dođete do nekog nivoa više, ajde da kažemo najprostije, nije bilo resursa u tom klubu za nešto dalje. Volje, resursa, znanja, sad ja ne znam šta od toga, a jednostavno se nije moglo dalje, onda morate da evoluirate, dodate u drugi, treći klub i sve ostalo i sasvim je normalna stvar da se menjaju
klubovi. Nezgoda je za te da kažem, klubove koji imaju kadete i niže kategorije, ako se ne plaća, nesreća je u tome što oni potroše određen materijal, slomi se menjač, slomi se točak, milion tih nekih stvari, to neko plaća, te neke financije. Zato ovaj biznis model može da prođe, pa ajmo da pravimo onda i stipendije. Znači, za neko ko ne može plati, a dobar je talent, što ne bismo za njega izboksovali neku stipendiju i nešto da i on može da ima sve to ako njegovi roditelji, jer biciklizam je skup sport, vrhunski biciklizam, jako skup sport. Pa vam kažu, ono kao legendarna priča da je Indurain posle bavljenja biciklizmom otišao da kupi bicikl u radnju i iznenadio se kad je shvatio koliko to košta. To je preskupo u tom fazonu, a on je toga imao, ja se sećam 95. dobija defekt na svetskom prvenstvu, znači ono silazi iz bicikla, ovako ga pusti bicikl, ono pljas, padne dole, ja se ježim na te stvari kad neko tako pusti bicikl, uzima drugi bicikl koji je tada bio vrhunski, znači nije bilo Pinarello, šta je već proizvodio tada. Kad si pomenuo, to je bilo ono u Kolumbiji, 95. i ono baca, prolazi ga, ne znam koga prolazi, da li Pantari ga nešto prolazi, i on uzima drugi bicikl i na velikoj šajbni ovako brdo i on samo vu i prođe do njega. Vozio sam to svetsko. To mi reci čoveče. Gde si bio malo pre da mi to... Vozio sam to svetsko i sreća njegova, to je bilo na ravnijem delu. Nije bilo na najgorem delu. To zaravni malo, tako da je mogao to da uradi, tu skoro da smo mi vozili. Jeste to još jedno moje, sad ispada sam totalno razočan, nisam, biciklizam je super sport, super sam se proveo, posetio sam Kolumbiju, Venecuelu, Egipat, znači mesta koje nikad ne bih otišao, eto, posle toga više nigde nisam otišao u inostranstvo ozbiljnije, tako kao tada. Posetio sam super nekih mesta zahvaljujući biciklizmu, ne sećaju biciklizmu što se ste umorni stalno između etapa i što se stalno selite, nemate vremena. Recimo, jedna sreća je, u Moskvi smo vozili, mislim se zove Moskovsko koljco, neka trka koja se vozi oko šireg centra Moskve. To je baš bilo 95. Tada je bilo 50 godišnjica pobede nad fašizmom i oni su bili centar, bilo je svečano, šta ja znam sve. Imali smo jedan dan, let nam je bio sledeći dan, imali smo jedan dan slobodan. To je recimo najveći period koji smo imali da možemo lutati gradom. Jedan dan? Posle toga je, da, jedan dan kompletan. Posle toga je bila kiša, dobili smo upalo pluća, ja sam dobio upalo pluća, zato što sam pokisao i sve ostalo, ali nebitna ta priča. Generalno to je to, morat ćeš me vratiti ako sam prekinuo neku dobru misao. Ako neko do sad nije shvatio koliko isto i ti voliš biciklizam, evo sad da pomenem još jedan put, ali ono gde si i ti meni pomogao, kroz moj rad taj na Eurosportu, gde si me ti savjetovao, jer si ti prošao tu filmsku školu, ja sam pao tamo isto bez ičega, samo jednostavno sam to voleo, gledao i prazio, i gde si me ti savjetovao sa svim tim stvarima, ovo što si sad ispričao. Kako se obraćati publici? Kako pedagoški objasniti nekome ko gleda taj sport, šta se tu u stvari dešava? Jer to nije ono, do tad je bilo, ljudi vrte pedale, ono što, ništa se tu ne dešava. I onda si bukvalno ti meni davao kroz mojih ovih, kako se kaže, koliko sam radio, ne znam sad nija, 10-11 godina na Eurosportu, si mi ti davao savjete, ovako treba, ovo uradi, ovo ispričaj. I tu je sad ta terminologija, pedagogija, gledaoci to gledaju, oni to neće nikad voziti, niko neće se... Ti si tu meni mnogo pomogu u celoj toj priči, ali evo, ono gde smo došli se dotakli, to do tog da, evo, ja kroz tih koliko godina nisam ni ja znao da sprinter svoju distancu, jer nisi imao pojma, niko mi to nije rekao, a ni tebi nije rekao, ti si to sam provalio. A znaš kako, sad imaš više stvari tu, možda ne smetaju svi, ja te ne mogu to 100% garantovati, možda sad ako neki sprinter to čuje, on kaže, pa da, jeste to, da, ja sprintam svoju distancu, ali da nikad nije razmišljao o tome, razumeš, vraćaju se samo, sad će neko ko možda ovo gleda pa ko zna kako sam ja vozio ili neki saborac, da kažem, u celoj toj priči, će shvatiti kao niste bio, ja nikad nisam bio neki sprinter, jer da sprintaš veliku grupu, tu treba da imaš... Tu treba mnogo faktora se poklopi. Znači, pored fizičkih i fizioloških stvari, znači moraš da imaš jako mnogo petlje, da se ti provučeš kroz iglene uši, da se izguraš s nekim, jer nekad vidite na Eurosportu sa one male kamere ispod lule, kako to izgleda. To je ludilo u zadnjih recimo kilometar kad počne da vas guta grupa ili kad počnu da krljaju stvari, kad čujete nazad nešto pukne i čujete drljanje po asfaltu, znači da se neko prosuje da je pao.
Ko zna šta se desilo. Znači, jako je haotično, ali recimo kad dođe 4, 5, 6 ljudi, 10 ljudi, vi tu imate prostora da sprintate, ako ste dobri možete. Imate Mikoša Rnjakovića, koji nikad nije bio neki tehničar, koji nije znao da uđe specijalno u krivinu, koji nije znao ništa specijalno, sprintuje velike grupe iz razloga što on izađe s takvom brzinom da ga ne možete proći. Znači, imate više, pravi sprinter i grupa je neka druga priča, znači da se vi izborite. Zato se vraćam, ja kao sprinter recimo odemo te 98. znači kad mi je bila onako fenomenalna godina, 7. na 8. Ja recimo u tom odem na Putevima kralja Nikole je trka bila gde ja osprintam sve prolazne ciljeve, znači Slovenci navlače, znači na prolaznom cilju su ono gore dole, i ja osprintam sve prolazne ciljeve bez ikakvih problema i Ukrajinci pokušavaju da me izbacu u jednoj krivini, sećam se kod Nikšića dugačka desna krivina i namjerno jedna Ukrajinac ide sa leve strane da imam što duži put za sprint. Ja ga obiđem sa spoljne strane i osprintam ih. Znači toliko, kad imate, druga stvar je jako bitno samopouzdanje. Nekad kad imate veliko samopouzdanje, možda niste fizički pripremljeni, svašta može da se desi. Znači jednostavno, ja vam garantujem da bar trećina pobjeda, biciklističkih pobjeda su u velikom samopouzdanju, a ne u tome ja jesam fizički jak. Do 60 milion puta da najjači čovjek, to jest u biciklizmu jako često se desi da ne pobedi najbolji. Znači, milion taktičkih varijanti i vraćamo se na ono odakle smo počeli malo pre ono što si ti rekao, znači da jednostavno ono što vi vidite na Điru, na Turu, znači gledate trku, ono dosadno vrtenje pedale, egzekucija svega onoga što se taktički i sve, kao Formula 1, vi u Formuli 1 ako gledate samo trku vama ništa nije jasno, ako znate šta se dešava u backgroundu, ko šta, kako vozi, kakvi su motori, ko šta radi, ista stvar je ovde, ko šta, kako vozi, ko je lider, ko nije lider, ko za koga radi, zašto ova budala ide danas 7 minuta napred, kad sutra neće moći da obrne pedale, sve to ima svoju priču. Znači kad znate kompletnu tu priču, onda počinje da se odmotava. Ja znam, pre mnogo godina sam s nekim ljudima pričao kad govorim, daj, biciklizam ovo. Ja sad shvatim, prvo na Stravi vidim da lik vozi bicikl, sretnem ga skoro, čovjek je gledao kompletan program Grand Toura posljednje 2-3 godine, zna sve, zna bolje od mene sve, prati ljude, prati sve. Znači, da se to eksponencijalno se širi, taj sport i sve ostalo. Vraćamo se nazad, moje mišljenje je generalno da u našem okruženju postoji jako mnogo talenata, to pokazuju ovi talenti koji već voze po Evropi, a jednostavno prvo rano odustaju, jako rano, recimo najveći broj odustajanja je prva godina seniora, kad vi treba da odlučite šta će sa životom, znači završili ste, juniori ste, završavate tu kompletnu priču, krećete u seniore, sad da li ćete studirati ili ćete se baviti biciklizmom, tu odlučujete i ako je tu klub loš, ako nije klub, ako vas ne podržava kako treba, ili reprezentacija ili klub, vi se tu izgubite, pogotovo ako ste fenomenalan junior. Ja sećam Gajčića u jednom periodu. On, recimo, kad je prešao u seniore, je sad, kako god on to bude shvatio, ako bude gledao, on je bio toliko demoralisan da je u jednom trenutku pokušao da, mislim da je čak bio u glavi napustio biciklizam, iz razloga što je bio junior koji je sve pobedio, sve što se moglo pobediti, i imao je taj sindrom pobednika. I onda dolaziš u seniore gde si prva godina seniora, si koliko god da si dobar, si neki prosek, ukoliko nisi onaj mali Belgijanac iz prethodne priče, to su neke ekstra priče. I onda trebate tu mentalno da vas pripremi trener i ljudi, opet pedagoški moment, da vas pripremi na to, da je to privremeno, da ćete se razvijati, da nastave dalje. Jako mnogo biciklista je pošto, recimo jedan Marko Belić, koji je 90-ih bio super talent i sve ostalo, jednostavno došao je u seniorsku sezonu prvu i ćao, ti si mi ispričao da je slična priča, isto bila, znači jednostavno bez te podrške, kad se sve to složi, svi ti da kažem negativni efekti, jednostavno ti kao biciklista koji kad dođe recimo posle etape treba samo da se odmori, ako ti moraš da gledaš i gde ti torbe, je li ti bicikl ispravan, je li ti čist bicikl, da li je popravljen bicikl, ako ti milion tih stvari razmišljaš, nema ništa od toga. Znači, generalno, sa dobrom organizacijom se, ja mislim, može svašta nešto postići samo ako neko to želi, ako to neko hoće. To je onaj ozbiljan deo, taj psihološki i pedagoški rad. Znači, ja sam gurao, što kažeš ti, ja sam gurao do 4. godine senior, rekao, nije moglo više, ali znaš, jednu godinu si došao,
Meni je bila ta 99. prva godina seniora super, pa onda sledeća 2000-ta, nisam mogao se sastaviti sa životom, trku da završim, dođe trka, mene svaka trka hvata rampa, čoveč. A prethodnu godinu sam ja vozio, patak me pusti sa Valahom, ja vidim kako to ide, naučim sve znam šta treba. A sledeće godine ne mogu se sastavim, znači kao, o čemu se ovde radi? Onda 2001. idem ko avion, ali nema niko da mi kaže, dečko, ti ideš super, ti nemaš pojma. Ja sa istim tim Valahom bežim na, Valah, Stare, Gajčić, Fulan, ja s njima u begu, čoveče, ceo dan bežim. Ja bežim, čoveče, i dolazim, oni rešavaju trku, to je prvih 10, na kraju trke i bilo. Ja dolazim s njima i ja pucam psihički. I znaš, nemaš kome se obratiš, ja sam zvao tada Nikačevića, plačem, kao, brate, šta se ovde desilo? Ti ne znaš šta se desilo, ti nisi loš, ti fizički si avion, ali u glavi ti ne znaš šta se dešava, ti ne možeš da se pohvataš. I to je ono gde sad ja hoću da ispričam naše priče, da ovi klinci koji sad dolaze, da znaju da treba da pitaju, da to nije nešto što se nije nikom desilo, da su to svi ljudi prošli, da ima ko da im kaže, da ima koga da pitaju. To je ta stvar, nezgodna je stvar kad ti ne znaš kako da postavi, ne znaš koje je pitanje. Znaš, to je sad nezgodno, jedna jako dobra stvar, Samir Lizda je 94. na 5. ja mislim vozio u Partizanu, i on je meni je rekao fenomenalnu jednu stvar, znaš, ja isto, znači, dođeš kao junior, sav si umoran sa trka i sve ostalo, i on meni kaže u jednom trenutku, to ti je sad kad si mlađi, što si stari, oporavak će ti biti brži. Znaćeš kako neke resurse da upotrebiš bolje. Kaže, nemoj uopšte da se nerviraš. Recimo, on je jedan od likova, Samir Lizda je sad njegov sin, isto je vozio čak u reprezentaciji Under 23 Italije, što je fenomenalno. U Italiji vozi za reprezentaciju Italije, to je fenomenalno. Sejd Lizda. Da, Sejd. On je meni tada rekao kao mladci, to jest mladi ste, smirite se, tada je plećaš bio tamo Dragan Dimitrijević, mlađi brat od Dušana Dimitrijevića koji takođe, njega sam zaboravio, koji takođe vozio u Čukaričkom sa nama, rekao polako, smirite se, sve će to doći na svoje i to tako je i bilo, znači on je jedan od tih likova koji je uspeo, pa možda on nije shvatao da to radi, ili jeste, ne znam, ali je uspeo da kaže, polako momci, i uvek je dobro dolazila taj neki stariji biciklisti koji su jednostavno znali da objasne šta se dešava tebi u glavi, nama u glavi, dobro je mali, sve je to super, ekstra je, nisi ti bio loš, a ti misliš da si katastrofa, razumeš? I sve ostalo. Znači, uz dobar rad generalno se može, sad je samo pitanje, kažem, koliko neko želi savezi su ti koji moraju da vuku jako mnogo, savezi su ti, bit će priča o onom Cycling Pool. Ja se sećam tog, nisam ni znao šta je, iz prošlog iz prošlog podcasta sam to saznao, da je to bio skup sponzora. Ja o tome razmišljam već neko vreme, davno, pre 4-5 godina smo imali jednu priču, ako bude vremena ispričat ću ti to. Ja znam, sećam se, bile su neke kape i neke trenerke su bile gde je to pisalo, neki bedževa, nisam znao šta je u tom trenutku. A pre nekoliko godina mog direktora pozove Biciklistički savez Bosne i Hercegovine na sastanak kao potencijalnih sponzora da se dogovore nešto. I ja tada maltene napravim manifest na par listova kako bi trebalo da funkcioniše savez, jer ako si sponzor onda možda možeš da utičeš na neke stvari. Imaš interes. Imaš interes ti... Da. I da bi bilo super da funkcioniše, da utičeš na neke stvari i jednostavno sam na tipa šta mislite kako bi bilo super da recimo postoji da klubovi kao sami, znači mi se ovo što pričamo marketing ne može svaki klub da ima svog marketing menadžera. Bar ne dobrog marketing menadžera, to je mnogo marketing menadžera koje neko mora da plati na kraju krajeva ili moraju da rade pro bono iz nekih drugih razloga. Imaš tu stvar gde možeš da imaš, recimo, zamisli da savez napravi taj pool sponzora, tako sam ga ja nazvao, onda je Mića rekao to je to. Pool sponzora da ti jednostavno skupljaš sponzore, pa ekipi, lupam sad govorim za Bosnu i Hercegovinu, ekipi iz Zenice, da recimo da nosi na dresovima logo taj i taj, ekipe iz Bihaća da nosi taj i taj, iz Banja Luke da taj i taj, a sve savez radi, prikuplja novac i radi na kompletnom marketingu svih tih ljudi. Na kraju krajeva mogu četvorica da nose jedan logo, peti, taj najbolji da nosi drugi logo kao premium neki. Znači da se napravi taj pool i da savezi ne dolaze pojedinačno kod sponzora,
nego da dođe klubovi, nego da dođe savez, znači jedna osoba, jedna organizacija da kaže, vi možete imati ovoliku gledanost, znači svi ti klubovi, svi mediji, sve što postoji, radite sa nama. A ovako, ako svaki klub dođe kod Telekom, su super, pošto posluju pozitivno i imaju budžete, dođe jedan kod Telekoma, pa dođe drugi kod Telekoma, pa dođe treći kod Telekoma. Šta se desilo pre nekoliko godina? Pre mnogo godina smo mi napravili ovde klub u Banja Luci bili i otišli smo preko veze da nas samo primi lik u neki Telekom ili ne sjećam se, neka je firma bila koja je dobro stajala, mi kažemo biciklizam, ne, u Srbiji je to bilo, mi kažemo biciklizam. On kaže, samo malo, stani, mi smo dali za biciklizam da, trka kroz Srbiju. Oni računaju da su dali za biciklizam da je ta stvar završena. Da. Razumete? O tome se radi. Otpisano. Trka kroz Srbiju je uslovno rečeno privatna organizacija. Znači, to generalno trka kroz Srbiju je jedna trka u okviru godine. Nema mnogo uticaja na biciklizam te zemlje, trka kroz Srbiju, trka kroz Bosnu i Hercegovinu, Beograd, Banja Luka, šta god. Znači, od toga nema specijalne koristi klinac onaj. A recimo, s druge strane, da nije tako teško da bi se dao novac, ali ako savez izađe sa takvom nekom platformom, da kaže, slušajte, imat ćete to, taksativno da kaže šta mogu dobiti ti neki. Mi smo isto išli tako kod sponzora i mi kažemo mi smo to, dobro, a koliko vas ljudi može da vidi dok nije bilo socijalnih medija i ovih stvari? To je to. Pa mi kažemo, i pada kompletna priča. Znači, mi smo htjeli tražiti donora, ne sponzora. U ovom slučaju imate sponzora. Savezi mogu da urade jako dobar posao, znači da istupe i kod medija, znači kod potencijalnih sponzora, kod potencijalnih medija, da potencijalnim sponzorima kažu, znate šta, vi možete imati na toj i toj televiziji, još uvek imate ljude koji su tradicionalno pa žele da bude u televiziji u novinama, i na tim i tim streaming servisima sve to može da se vidi ko je prati, pa kažete tačan broj ljudi, lokalan broj ljudi, to je već za jednog marketing menadžera ono kao informacija, to može se isplati našoj firmi, meni lično, zato što sam ja doprinao toj firmi pa će neko da me gleda kao boljeg menadžera, znači i to može funkcioniše sigurno, ne moraju budu ni domaći sponzori, mogu da budu strani sponzori, što da ne, ali kad kažem ti jedno... Mi smo sad, ti baš što si pomenuo, stranim sponzorima smo mi jedno tržište. Oni nas posmatraju kao jedno tržište. Bukvalno Hrvatska, Srbija, Bosna, Crna Gora, Makedonija i Albanija je tu. Mi smo jedno tržište. Slovenci su svet. Mi smo svi u jednoj korpi tu. I ovo što ti kažeš sad, savezi, ja mislim, ispravit ćeš me, možda ti bolje znaš, ali moj podatak je da u Bosni i Hercegovini postoji 35 biciklističkih klubova. Sad, ne znam, ti bolje barataš sa tim. To su moja saznanja, ali sad, samo, nije ni bitno koliko ima, ali samo se poveže taj broj sa ovim što ti pričaš. Znači, kako će 35 klubova da radi svako na svoju stranu, da bilo šta, da sprovede kadeta, da mu da opremu, da ima bicikl. Znači, to su jako teške stvari, bilo gde, nebitno jer to Slovenija, znači i taj Roglić je jedva došlo u tu Adriju zato što kao imalo, dolazi mi 5 klijaca, ja nemam za Roglića bicikl, u Sloveniji, to je bila priča, sad ti ljudi tamo su rekli, ne možemo da uzmemo Roglića, jeste on talenat, ali meni dolazi 5 klinaca koji ja po logici stvari treba da opremim. Znači, on može da vozi ako kupi sam bicikl. Tako je bilo. Znači, o jednoj Sloveniji koja je prva i druga na svetu sada, koja je top svetski, da kažemo. A gde smo mi sad u odnosu na njih, to smo već i pričali. Ali to je ona priča koju ti kažeš, treba svi da imamo zajednički interes o sportu. Jedna trka je jedna trka. Ovo što kažeš, taj jedan klinac od te jedne trke, ništa neće da ima koristi. Da, to je to. Reci. Što se tiče saveza, evo kad se već u BiH govorimo o tome, nažalost možda ima na papiru 30, a ima nekih možda 5 klubova koji egzistiraju, koji stvarno imaju bicikle i bicikliste i sve ostalo. Ima tu dosta rekreativnih klubova i svega ostalo, na papiru ima toliko, ali takmičarskih ima jako malo u ovom segmentu o kojima mi govorimo. Sad obrćemo u krug ploču, ali stvarno znači samo ozbiljnim radom. Ja sam prisustvovao jednoj sedmici pre 4-5, možda i više godina, godišnjoj skupštini Biciklističkog saveza Bosne i Hercegovine, gde predsjednik skupštine kaže: ova godina nije bila dobra, nismo otišli na tu i tu trku, nismo to i to, nismo to i to, nije bilo para za to, da ne navodim sad šta, i ja sad očekujem da će čovjek da kaže: ja zbog toga dajem ostavku,
i mislim da će neko bolji raditi o tome, na tome, i u jednom trenutku on nastavlja rečenicu i kaže, ali valjda će biti druge godine bolje, eto, vidimo se sledeće godine. Ja a pre toga je bilo glasanje, o tome, o tom godišnjem izveštaju, gde su ga svi prihvatili, iako je bio loš, i onda jedan od njih koji se drznuo od likova koji su razmišljali, kažu stani, mi smo se složili da je u redu, da je ovo sve što loše, ostane loše. I svi kao, da, i tako se završila priča. To je to, da. Znači, jednostavno, stvari u tome što izgleda da ljudi u savezima, ili bar u savez, sad ja nisam u svim savezima, nisam odlazio u svim saveze, već godinama nisam tamo, ali vidim rezultate, jednostavno shvataju to kao savjet svoj neki dopunski možda rad, dopunski posao, ako ide, ako ne ide, vidimo se sledeće godine. Imaju ljudi koji su svoj život posvećuju toj kompletnoj priči, na početku smo pričali koliko sam je bio ljut, posle moga napuštanja sporta sa 25 godina, znači koliko ima Roglić sada godina, podsjeti, 32, je li tako? 30, ja mislim. 30 godina, znači ja napuštam u svojoj 25. godini, ne daleko od toga da ja mislim da sam neki talent bio kao Roglić, ali u 25. godini, a između 25 i 30 neke, generalno počinjete da dajete rezultate. Do tada shvaćam tek da u zadnjoj sezoni, kako se sprinta, da ne pričam o ostalim nekim stvarima koje možda još nisam shvatio. Razumete, koje sam možda tek kasnije pročitao kroz neko kao, vidi ovo, nisam znao, i tako. Mislim, zaključak cele ove naše priče i svih ovih biciklističkih priča, bici svet priče je to da ima nas tu, ima ljudi, evo ti si tu, evo i 100 drugih ljudi je tu, koji su tu bili, prošli to na svojoj kroži, prošlo im je kroz glavu ta patnja, muka, znaju šta treba, kako treba, treba ih samo pitati. Treba ih samo pitati i oni će svi ljudi to opet svojevoljno, to svoje znanje dati. Nije više sad tu toliko sad i pitanje finansija. Svi smo mi negde se finansijski u ovom životu, previranju negde snašli i zadovoljni smo tu gde jesmo, ali to znanje i te naše priče mi bi da podelimo, da ovi klinci ne prave iste greške kao mi. Jer tu smo, tu si ti, evo sad biće, ja ću da stavim u opis profila, u opis ovog videa, tvoj link, taj tvoj sajt koji si napravio, a ti požuri, pokreni, ali i tvoja isto priča, ono što si rekao, milion ljudi me pita jedno te isto svaki dan, i je kao daj da to sastavim, tako je i moj sajt nastao, Bici svet sajt, kad sam radio, a evo sad taj Bici svet je posle 10 godina postojanja izašao u ove priče naše koje smo mi tu da ispričamo, jer su dostupni sada ovi kanali koje smo i malo prepričali, da podelimo sa ljudima naše znanje, naše viđenje stvari i da kažemo, klinci, prošli smo mi to, probajte ovako. Nismo možda mi stručni, ali ima ovaj čika, ima onaj čika, oni znaju sad, jer jedno je kad treniraš kadete, drugo je kad treniraš juniore, onda mlađe seniore i onda, mislim, što kažeš ti, mi nikad nismo došli do tih pravih svetskih visina da znamo kako se, brate, razmišlja kad si Roglić, kad ideš da se trkaš sa Frumom, mislim, ili sa bilo kim. To je ono gde mi nismo ni zagrebali. Pa generalno, mislim, to je sad moment gde već neko drugi preuzima brigu o svim tim, znači kad prođete nekih mlađih seniori, to je onaj Under 23, tu su već formirani vozači gde neko drugi iz tih nekih, da kažem, ako je sve ide kako treba, ozbiljnih ekipa preuzima brigu, tako da i nema potrebe da razmišljamo o tome. Ono, generalno što, kad zaključujemo već, uputstvo mladima koji počinju, koji su u biciklizmu, ne morate da imate jednog klubskog trenera, možete, svaki biciklista može da ima svog trenera, to uopšte ne mora. Broj 2, grupni treninzi nisu baš neka najbolji način treniranja. U prvim fazama u sezoni jesu, a da vi idete cele sezone svi zajedno na treninge, imamo različite brzine, različite imamo, da kažemo, neke naše laktatne pragove, što je nekom optimalno je okej, neko je na granici, taj neko je na granici non stop, ima kroničan umor i to ide u krug, znači možete se skupiti, recimo kod profi ekipa, oni se budu u kampu da bi bili zajedno, oni imaju svi lične trenere, lično treniraju, niko njih ne drži za uho kao vi ćete trenirati. Evo, Nikačević je pre nekoliko godina, ja čak imam intervju, mogu ti ga prebaciti negde video intervju Nikačevića od pre možda
20 godina, to je ona godina kad Armstrong pobeđuje Urlika na hronometru, i to smo gledali i snimali. Nikačević kaže kad dođete u Italiju dobijete ovako jednu listu koja se zove lista preparatoris ili preparatori, ne znam kako se izgovara na italijanskom, gde su vam treneri, to je treneri, to su ujedno i doktori sportske medicine, pretpostavljam, gde su vam najskuplji, vam koštaju ovoliko, pa se vi nađete otprilike koga ćete da idete, onaj skuplji je skup, ovaj jeftini je jeftini, što ja znam, manje je vredan ili je neko tek u uzlasku pa ima nižu cenu, jednostavno imate listu koliko košta taj trening, ne morate se vezati za klubskog trenera, kupite znanje svuda, znači znanje se može pokupiti sa svih mogućih strani, pogotovo sad, otkucajte biciklistički trening, izaće vam 10 opcija, znači, ali samo pametno, znači, glavni problem, ja garantujem da su svi biciklisti 90. godina u Srbiji bili u overtreningu, pretrenirani i umorni, to je jedan razlog zbog čega nije bilo još boljih rezultata i u svakom slučaju Nikačević je rezultat na svetskom prvenstvu u hronometru, njega kao izdvajamo posebno, Gajičić od koga su 97. ja mislim kad je Baso pobedio svetsko prvenstvo od 23, kad su ga pitali pre toga u nekom intervju kao od koga se najviše plašite, on je rekli Gajičića. Imam Bici Sport iz te godine gde Gajičić na osobnoj strani Bici Sport koji je italijanski časopis o biciklizmu, znači vrhunski i sve ostalo. Imamo Jovanu Crnogorac recimo koja je fenomenalna biciklistkinja kojoj treba još podrške. Meni je žao što Jovana Crnogorac ne vozi bicikl koji je proizveden u Srbiji, ako je već iz Srbije biciklistkinja. Imamo hrpu tih nekih, Jelena Erić koja vozi Pro Tour ženski, to je neka fenomenalna stvar. Ona bi trebala da dođe s vremena na vreme i da održi, a verovatno to i radi, ja sad ne znam kako se, neki seminar mladim biciklistima da kaže kako funkcionišu stvari i sve ostalo. Znači moguće je sve to, ali je nezgodno što svi imamo mi neke svoje, da kažem, poslove. Ja recimo do skora nisam mogao da napravim taj web sajt, evo sad da kažem nešto se sredilo, da kažem, deca su već velika, više ne moram da brinem oko nekih stvari, pa sad mogu da sednem i da jedan put, dva put dnevno napišem koju reč, znači o tome se radi. Eto, ništa, pa ćemo završavamo ovde, ne znam ni koliko smo već ovo snimali, ali mislim da smo pokrili baš super priče, evo kod tebe si smrklo već, nema više ni sunca ko što je bilo na startu. Kod nas na zapadu. Kod vas na zapadu, da. Ništa. Hvala ti puno, ja se nadam da će ovo nekome biti korisno. Kažem, stavit ću u opis ovde profila tvoj sajt, ti požuri pa ga updateuj, ali ako nekom bude interesantno, on će te kontaktirati. Sva ona pitanja na koja verovatno ti budeš mogao da odgovoriš, ti ćeš da odgovoriš, ali ako ne budeš znao, ti ćeš kažeš, ima ovaj čovek. I to je ono kako se znanje deli i kako se napreduje danas, dalje. I mislim, što si rekao, danas trening više nije tajna, jer najviše pitanja stiže od svih tih ljudi, rekreativaca oko treninga i od ovih mlađih, koje kao sad bi ja da počnem da treniram, vidio sam da je to kao neki modern sport i kao, a šta sad? Mislim, ima ljudi, nemaš sad ti sve da čitaš na engleskom zato što je to tamo neki drugi mentalitet i drugi princip i način rada. Tako da, tu smo, Svet biciklističkih priča će se truditi da stupi u kontakt sa još više ovakvih entuzijasta, kako si ti sad mogu da te nazovem, jer evo koliko pričamo sad tipo i više, možda 2, ti nijednog trenutka nisi skinuo osmeh sa lica, meni je to najdraže u celoj ovoj priči. Za one koji slušaju audio, samo da kažem, a mislim da se to može iz tvojeg glasa čuti, sa koliko si ti volje i ljubavi pričao o svemu ovome, iako je prošlo koliko je, od 30 godina od kad smo se mi družili tako na drumovima i 20. Tako da hvala ti, to je bilo to što se ove epizode tiče. Hvala tebi, nadam se da nisam ugnjavio, ko je izdržao da ode da ovo sluša, svaka mu čast. Nadam se da nisam previše ugnjavio, pozdrav svima koji slušaju i hvala tebi.